Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Nalazimo se u Staroj Pazovi, u domu našeg današnjeg gosta, to je gospodin Mihajlo Ulemek, nekadašnji pukovnik Srpske dobrovoljačke garde, popularni Tigrova, Željka Ražnatovića Arkana. Gospodin Ulemek, hvala vam što ste naš gost. Evo za početak da vas pitam, vi ste zbog svega onoga što se dešavalo u skorije vreme bili na raznim naslovnim stranama vezano pre svega za taj sudski spor sa Cecom oko Arkana i ostalo. Međutim, neki ljudi koji su bili sa vama, bar tvrde da su bili nekada članovi garde, su naravno, ajde kažemo, stali uz vas kao nekadašnjeg saborca, međutim, ima i oni koji su govorili protiv vas i koji govore i dalje. Jedan od njih je Dafina, koji je čak napravio jedan ceo članak na svom sajtu vezano za vas, gde vas je optužio za sve i svašta. Za krađe, za silovanja, za ubistva i tako dalje, za sukob sa Legijom, za sukob sa Arkanom i tako dalje. Da li ste vi komentarisali to? Ja Dafinu nisam znao ni sa ratišta, ja nisam tako veliki borac kao on. Šta ja sam bio tamo, šta sam bio, jel? Kuvar i magaciner, zato sam i dobio čin pukovnika, on je bio heroj pa je dobio čin narednika, jel? To tako ide kod nas. I ja njega kao takvog nisam ni znao u gardi. Znali se ovi koji su neposredno s njim sarađivali, ja nisam, ja sam tu bio pored Željka i pored ovi ostali oficira, radio sam šta sam radio, to je sad nebitno, jel? Da bi posle toliko godina tamo neki mene zvao telefonom, dobar dan pukovniče, ja sam narednik Dafina, ja bi eto došao kod vas, imam tu neke sitne problema. Vidi, ja sam primio i Kurtu i Murtu u moju kuću, i svakom kome sam mogao da pomogne, ja sam pomogao, kome sam mogao da rešim problem, ja sam rešio, što ne bi primio i nekog Dafinu, jel? Iako je sam ja upoznao žensko Dafinu, Dafinu Milanović, a on je po tome i dobio, to sam ja posle čuo od ovi, da je on po tome i dobio nadimak, pošto je on od svi ti njegovi borbeni dejstva i herojstva jedino se pokazao na vratima Dafinine banke, tamo je dao obezbeđenje, koliko sam ja čuo od ovi ljudi, jer kažem, ja ga iz tog vremena ne poznajem. Znate, ja hoću da organizujem Legiji, da nosim ovo, da nosim ono. Mi smo stvorili organizaciju u Beogradu, za Legiju se borimo, za njegovo oslobađanje. Ja kažem, vidi Dafina, pa vi ga niste ni osudili, ne možete ga ni osloboditi. Ne, ne, pukovniče, niste vi u pravu. Kad je meni ispričao ko je tu sve u tom, to su ljudi koji nisu ni poznavali Legiju, nego eto, čuli su za njega i ajde da se negde oni prepoznaju u ovom društvu, oni su organizovali i oni kao šalju Legiji neke pare, to je mizerno, ne znam, šalju neka pisma podrške, mani se te gluposti i on hoće da vozi bicikl Avala, Zabela, sa likom Legino na majici, biciklom, ovo, ne, on je i kod mene došao biciklom. Ja gledam, odakle si došao, kaže, iz Vinče. Iz Beograda, ne kaže iz Vinče, iz Beograda. Iz Beograda doći biciklom, to samo može budala, Lojč, dječko voli da vozi bicikl. Hoćeš, pa šta tebi treba? Pa ako bi ja mogao da njega pratim kolima, da ovo ono, da ga ne udare, da drži, ja budala prihvatim. Jel? Dogovoreni dan, otišao se na Avalu, on je krenuo, a ja za njim. Neka žena je pored mene sela. Žena je pričala cijelo vreme, nije mi bilo dosadno, do Zabele i nazad.
ona je bla bla bla, iznosila neke svoje probleme, bilo je tu i zabavni stvari, šta ja znam, uglavnom nije mi bilo u vožnji dosadno, jel? I na tome se završilo naše druženje. Posle toga sam ga sreo još jednom dva puta u Beogradu nekim mitinzima, on tamo nešto slika, vidim ovo ono, ja se u te vaše skalamerije ne razumem. I da bi odjednom počelo neko pljuvanje, bez nekog razloga, počelo neko pljuvanje, jer on je dao izjavu kako on ima neke sprave da on je sa tim spravama ustanovio da Željko uopšte nije u grobu. Prvo, da se mi razumemo. Prvo bi Željko voleo da je živ, drugo cela njegova familija i deca i svi brakova dosadašnji, jel? A da ne govorim o njegovoj saborci, šta ti ja znam, svi bi mi volili da je on živ. Navodno je on se sklonio od Haga, od ovog onoga. Nije se on bojao Haga. I šta je Hag? Sud koji će ga osuditi, zatvor. On je pre nek što je počeo taj rat, prošao ceo svet i bilo ga u 1000 zatvora, sad se on bojati Haškog tribunala i njegovog zatvora. On je u zatvore ulazio kad su ga dovodili, izlazili, izlazio iz par zatvora kad je on hteo i sa takvom jednom čoveku koji je, kažem, prošao maltene ceo svet i koji je prošao sve svetske zatvore, sad ti njemu pretiš, jel? Ko što bi kurvi pretio s onom velikoj stvari muškoj, jel? Tako ti pretiš njemu s nekim zatvorom, navodno ona lepotica Carla Del Ponte, ona je navodno, ja verujem, pasti, ne mora da znači ovo što ja pričam da je to tako, ali neko moje ubeđenje da je on ostao živ, da niko iz Srbije ne bi bio u Hagu, da čak taj Hag, bez obzira što je to međunarodni sud i šta ja znam, da ne bi se to baš tako odigravalo, jer imao je on dosta uticaja i kad je rat u pitanju i kad je politika u pitanju, bez obzira što sada poneki tu velika gospoda iz Srbije to negiraju i nazivaju ga kriminalcom, ja sad njih danas pitam, a zašto vi njega niste nazivali kriminalcom kad se on borio za Srbiju? Samo što mu niste od 90. do 2000. ubijen, samo što niste kurac pušili tom gospodinu Arkanu, za koji je sad danas za vas kriminalac. Sada veliki inspektori pričaju kako su oni njega zatvarali. Gledao sam zadnju priču mog prijatelja iz Mitrovice, ovoga, što je bio upravnik zatvora? Triva. Trive Ivkovića. Kako je Željko bio dobar u zatvoru? Prvo, Željko nije ni bio u Mitrovici. Drugo, Željko nije ni bio kad je on bio u zatvoru, to odmah da mu ja kažem, da ne laže ovaj srpski narod, jer on je obično lažao, a dokazuje da je i prevarant, eto, prodavao je falš diplome i bio je u pritvoru, verovatno će biti i u zatvoru, jer ne može to, jebeš onda državu, jebo državu, ako ga ona bude samo držala 3 dana u pritvoru i ako se to zataška, on treba da ide zato u zatvor i on i njegov sin i svi oni, jer država Srbija je puna lažne diploma. Država Srbija, koliko god ima fakultetski obrazovani ljudi, 3-4 puta više ima ljudi sa lažnim diplomama. Ako mi školujemo omladinu sa 3-4 hiljade evra, zavisi koliko tata ima novaca, pa koju kupi diplomu, tata nema više od 1000 evra, kupi tamo neku malo lošiju diplomu, tata koji ima više para, kupi neku malo zvučniju diplomu, jel? Mislim da je to onda, da onda Srbija ne ide tamo gde treba i da to nije put jedne normalne države. Ali da se vratimo na Željka, kažem, Željko nije ni bio u Mitrovici, a pogotovo ne za vreme Trive. Drugo, svi ovi koji sad ga nazivaju kriminalcom, trčali su za njim, uvlačili mu se u dupe,
jaoj Željko, jaoj gospodine Željko, jaoj komadante, ne znam više kako su ga zvali sve, tepali mu Željkić, ovo ono. Ja se sećam jedne gospođe koja je, Ceca smo je zvali, koja je bila sve i sva na Obiliću, jedna divna osoba, žena koja, eto, sve ima, samo dece nije imala, ima i muža i šta ti ja znam, dece nemaju. I ona se, eto, posvetila tom nekom radu i trčanju, organizaciji, došla je do Obilića, Željko je tamo stavio, ona je trčala, nabavljala sve i desi se to što se desilo, Željko pogine. Ja je onako nazovem, između ostali, Cecilija, sine, šta ima novo? E, moj puki. Dok je Željko bio živ, okrenem ja telefon bilo koga tamo od tih budžovana, treba mi to i to. Ceco, možda ja donesem ili će neko doći? Ljudi su trčali da, to, da ispune njegove želje. Bilo da sam tražila nafte, da sam tražila benzina, da sam tražila para, da sam tražila bilo šta. Oni su trčali. Posle Željko je pogibije, ja okrenem jednog, drugog, treće. Ja o Ceco, ne mogu, nemam vremena, ajde nazovi me za par dana. Znači, u roku 24 sata su ga zaboravili. U roku 24 sata. I sad taj Dafina tvrdi kako on nije tamo, kako on nije mrtav, kako on nije tamo, to je jedna glupost. I ja sam to prokomentarisao, ne znam na čijoj televiziji, sam ja to prokomentarisao, da bi on mene napao i počeo da gluposti, to je jedna matora budala, ja pazio da nikad se nisam hvalio svojom pameću. Normalno, mator sam 75 godina, ovog momenta imam 75 godina, tad sam imao 73-4, nebitno, jel, sad više godine nisu ni bitne, kad prođeš 70, to više ni bitno, i ja se toga ne stidim, znači, mator sam, nikad nisam rekao da sam suviše pametan, ali da sam budala nisam, moj mozak kad radi, kad je samo 3% uključen, ja sam pametniji od njega, ali o tom potom. E onda je pričao kako sam ja krao traktore na ratištu, prodavao i Željku dao pare. Pa se vam kažem, traktor nov košta 20-30 hiljada, ne računam nove sad, nove John Deere i ovo, ti ukradeni koštaju 5 hiljada, jel? I sad će jedan Željko koji je okreto milione, koji je jednog momenta imao 600-700 ljudi na grbači i hranio ti 600-700 ljudi, on će čekati da mu Mihajlo Ulemek donese 5000 maraka. Pazi, to je takva glupost. On je 5000 maraka dao ljudima da mu ne vrate. Da mu ne vrate. Treba mu pomoć, evo ti, jel ti znači nešto, evo ti, nije nikad tražio da mu vrate. Jer i njemu su ljudi davali, šta ti ja znam, mnogo veće sume i on je stvarao mnogo veće sume. Nije bitno na koji način i šta, neka gledaoci razmišljaju na koji je to način. Ja znam da nije bilo ništa sad. Sad je on i reketaš. Sad je on ubijen zato što je, što nije mogli više da ga trpe, reketirao. A koga je on to reketirao? Eto, ja sam bio blizak njemu ti 10-12 godina. Niko mi se nije požalio. Ajde, da kažem, ako neko se meni požali, zna da ću ja preneti njemu. Ali ipak bi od nekog nešto čuo. Ipak sam ja svuda ovo moje uvo bacio i svuda sam ja zavirio ovo mojom njuškom, jel? Nikad ja nisam čuo da se neko žali. Nikada. Sada kad njega nema, sad je on đubre, sad je on reketaš, sad je on... Treba da je sramota sve ljude. Sve ljude. I Mihajlo Ulemek ima, to mu je svojstvo, neko više voli da negativno priča o ljudima nego nekog da hvali. To jest ja više volim da pričam o nekom u negativnom kontekstu nego da ga hvalim. Ali ja pričam o čovjeku dok je živ. Ja kažem, Pera Perić je uradio to, ukroje, lopovio ono. Kad čovjek umre, umem ja njega da spomenem i onda,
Ali ako sam ga spomenuo za života, ako ga nisam spomenuo za života, što bi ja sad njega? On je čovjek mrtav. Što bi ja sad? On u toj njegovoj familiji ima i dobri. Da li je to sin, da li je ćerka, da li je žena, da li je mati. Jel? Što bi ja sad to pokretao? Kažem, ako sam ga spomenuo u lošem za vrijeme života, pa mogu da ga spomenem. Ja uvijek mogu da spomenem toga mog bivšeg prijatelja Dragana Vujčića Begu, kao jednu stoku, jednu đubre, isto tako i toga Mrguda i šta ti ja znam, oni su mrtvi. Ali ja sam za njih pričao, sve najgore su bili živi. Ali ne mogu da pričam u ljudima koji, o kojima nisam nikada ni progovori jednu riječ, sad ja pričam kako su oni bili ovakvi, na to je sramota. Pogotovo za jednog Željka, šta je on bio pre rata? Okej. Ali on je došao, obuku uniformu, nikomu nije garantovao. To već 1000 puta ponavljam, ali ne može to do Srbina da dođe i do srpskog uha to ne može da dođe, jer Srbi neće to da čuje. On ni jednog momenta mu niko nije garantovao da se vrati živ. On je otišao sa par ljudi tamo, stvorio je tamo jednu veliku vojsku. Koliko smo mi uticali na rezultate toga rata i šta smo mi učinili za ovu Srbiju, nek to proceni bilo ko drugi. Ne bilo ko drugi proceni. Ali ipak smo mi nešto tamo odradili. Više nego ovi što su bežali. Vidite, mi smo imali JNA, koja je bila četvrta sila u Evropi. Razjebala se za jedan dan. Ti naši oficiri su bežali, sakrivali se. Da nije bilo par pravi ljudi kao što je taj Mladić, koga sad pljuju i koga gađaju jajima, jebe mi, da Bog da im ta jaja donosili na grob, treba da je sramota. Mi naše heroja gađamo jajima, dobro gađaju i ovi što nisu, što nije njihov, ali i mi to podržavamo, ne mi, nego Srbi. Ajde, Karadžić je političar, nemoj njega da mešam u narodne heroje, on je političar, ali je učinio za Bosnu mnogo. I da ne govorim o ostalim generalima i pukovnicima, Andrija Bjorčević i šta ti ja znam, Zoran Jovanović, Zmija i ovi, to su ljudi koji su od prvog do zadnjeg dana bili na ratištu. Sačuvali su ono što sačuvali, e sad, što je politika bila druga, pa je bilo da se proda i Republika Srpska, da se proda i Republika Srpska Krajina, u stvari prvo Republika Srpska Krajina, jer da je Republika Srpska Krajina trebala da se sačuva, za 5 godina bar bi se jedna kuća napravila u Republici Srpskoj Krajini. U Republici Srpskoj Krajini jedna kuća nije napravljena, ljudi su čekali samo kad će im reći da se sele. I danas u Republici Srpskoj Krajini žive Hrvati i poneki Srbin koji je tamo čovjek ne drugog reda, 16. reda, koji ne sme da kaže da je Srbin, koji ne sme da piše ćirilicom, njega zastupa tamo neki Pupavac koji, ja nisam upoznao lošijeg čovjeka od njega, njega sam slučajno jednom upoznao i rekao sam tada je loš čovjek i svi njegovi postupci dosadašnji su loši. Njegov rođeni brat njega ne prima u kuću, onda znaš koliko je on dobar čovjek. Na ratištu nije bio ni jednog minuta, ni jednog dana, sad on predstavlja Srbe u Republici Srpskoj Krajini, a non stop je sa Hrvatima, čak mislim da mu je i žena Hrvatica. A da ja vama kažem, žena je stup kuće. Žena je taj vrat na kojem se glava okreće. I kako ona okreće, to jest taj vrat, tako ta glava ide levo-desno. I kad njemu žena u sred Zagreba kaže, Milorade, uradit ćeš to, daj da vidim da neće uraditi. Znači, to je jedan loš čovjek i uopšte nas unazad 30 godina vode loši ljudi. 30 godina nas vode loši ljudi. Zato mi možemo ekonomski, da je to malo jednog momenta,
napredujemo. Jer ne može se kazati da živimo isto kao što smo živjeli pre 10-12 godina. Možda 15. Jer pre 15 godina kupovali smo benzin u flaše. Sad ima benzina svuda, ali ne zahvaljujući ni predsjedniku, ni premijeru, ni podpredsjedniku, nego jednostavno svet je video da u toj Srbiji može uzeti novce. Da je to srpsko rukovodstvo prodato, da je to srpsko rukovodstvo loše, pa su oni lepo burazeru počeli da dolaze i iz Kine, iz Nemačke, iz Francuske, iz svih mogućih zemalja. Rusi kupili, brate moji, sav benzin, NIS, Novosadski, šta ti ja znam, dali Bajatoviću 30.000 eura, dali Dani Vukovoj 7.000 eura platu i da ne govorim kome ona je inače invalidski penzioner. Da. Ona, ja ne znam šta je ona, ja uopšte, ja samo njena cela kvalifikacija i diploma je što je supruga Vuka Draškovića. Vuk Drašković, ako ništa, on je napisao dosta knjiga i dobar je pisac bio. Kad se okrenuo politici, ne može se kasti da je uspešan političar, jer da je uspešan usto bi i danas na vodećoj političkoj sceni, nije. Zglajzo je, ne znam da li svojom krivicom, da li tuđom, ali mu se mora priznati, gospodin, sadašnji predsjednik, gospodin Aleksandar Vučić, je izveo dosta ljudi 2012. godine u Beograd. Stvarno je izveo dosta ljudi, pun Beograd je bio, SNS je te godine pobedio. E, odmah posle toga je gospodin Vučić doneo zakon gde kaže okupljanja nema. Jer on zna da kad ljudi izađu na ulicu, da se tu nešto mora izroditi. I on je doneo zakon okupljanja više nema. Zabranjeno. Ne možete vi da pobeđujete na ulici. Vi morate ući u skupštinu. Pa ne mogu da uđu ti ljudi u skupštinu. U skupštinu ulaze narodni poslanici, u skupštinu ulaze ministri, u skupštinu ulazi, zna se ko može da uđe. Ne može narod da uđe u skupštinu. Kaže narodni predstavnici. Koji? Koji narodni predstavnici? On će da kaže, nek dođe taj i taj, pa ćemo razgovarati, daće neke uslove i završen posao. Vuk Drašković je 1991. godine izveo toliko mnogo ljudi, nikada neće ni Vučić, ni Dačić, ni Velja Ilić, onaj što je šamaro od Čačka do Beograda, šamaro policiju usput, mislim to je isto loš čovjek, jel? Ali eto i on je bio na toj našoj političkoj sceni, čak i on bio ministar, magistar, jel? Jako brzo je od osnovne škole do guro do magistrature, ja i ne znam šta je to, niti me interesuje, ja sam metalostrugar i vozač. A on je ministar, magistar. Znači, Vuk Drašković je izveo jako mnogo ljudi u Beograd 9. marta, to nikad niko neće toliko izvesti. Tada, kada su se ljudi ipak plašili toga, kad je ipak postojala jedna jača vojska i jača policija nego sada, imamo mi sada policiju, ali šta tebi znači policija kad ti je ministar loš čovjek, govorimo o prethodnom, jel? Ovom ću kasnije govoriti, nije ni ovaj bolji ništa, ali onaj prethodni koji je čak prisluškivo sve živo i sarađivo s kime sarađivo, sa Hrkalovićkom i to. Drugo, za 30 godina ti si stvorio jednu policiju za koju sam ja tvrdio da 20% su kriminalci u njoj. Da bi me ispravio policajac iz Šapca i rekao, čika Mile, niste u pravu, 30% policije su kriminalci. Znači policajac me je zaustavio u Šapcu dokumenta i kad je video, on kaže neću da vas kaznim, iako ste napravili veliki prekršaj, obilazio sam celu kolonu, neću da vas kaznim, zašto nećeš? Kaže, vi ste jednog momenta izjavili da je 20% današnje policije kriminalci. Sine, ja ti sada tvrdim,
bez obzira što ti policajac, ne znam ja ko si, šta si, ne interesuje me, ti tvoje, tvoja dokumenta meni ne treba da daš, niti me interesuje kako se zoveš, ali ja tebi tvrdim, vidim da si policajac u uniform, ja ti tvrdim da 20, ne kaže, niste u pravu, čeka Mile. 30% policije su kriminalci. Znači, niste u pravu, čeka Mile. Ja kažem, sine, svaka čas, kad ti imaš muda to meni da kažeš i znaš da ću ja to sutra preneti, jel? Ovaj, znači, ta policija nije ista kao što je bila te 91. Jel mogu slobodno da kažem, 91. godine nije bilo to kriminala. Svi se mi vraćamo na neke 90. Koje su to 90. Koje su to? 90. je bilo rat. Pa znate šta? Onaj koji nikad pucao nije, otišao je na ratište i tamo je naučio da puca, vratio se u Beograd i nastavio da puca. I drugo, vladalo je to neko bezakonje. A šta je sad zakon? Kad vi za 10 godina, to jest 15, imate, stvori vam se, izlegu se dve toliko velike grupe, prvo Zemunski klan, pa sada Veljko, Velja Nevolja. Halo, 90. godine niko nikog nije mleo. Vi sada 2020. godine, 21. meljete ljude u mašini za meso. Gde to ima? A kažete mi, Arkan, on uopšte nije bio čovek koji je radio takve stvari, niti mu je padalo na pamet. Pa vidi, vidi sine, da ja tebi nešto kažem. Ja nisam sa Arkanom bio pre rata i ne mogu da znam šta je radio. A za vreme rata i posle rata, Arkan je znao da podeli poneki šamar, znao je da se najebe nekom mame. Ali da vam kažem, nisam ja, ne znam nija koliko bio, ali sam ipak bio čovjek od nekog poverenja, kod tog Željka, ako ništa cenio je te moje godine. Nisam nija neko zlato, ni cvečka, i ja imam moj neki dosije, jel, radio sam to i to, tuko se, nisam krao, nisam otimo, nisam ubio, ali sam eto tuko se, šta ti ja znam, ja imam neki svoj dosije. Ljudi su mislili da sam ja Bog zna šta, međutim poslije su tvrdili da ja nisam to što ljudi misle. Ja nisam video da je Željko ikog ubio u miru. Tamo je nešto drugo, rat je nešto drugo, u miru. A da ne da je, mene je, ja sam dva puta, nisam privođen, ali sam razgovarao sa ovim istražiteljima Haškog tribunala, jer ja sam bio na spisku. Nije to spisak Srpske dobrovoljačke garde, to je spisak za Mihajla Ulemeka. Ovaj, i dolazili su ljudi iz Beograda, ovde u Staru Pazovu, saslušavali me i oni mene pitaju za zatvor u Erdutu. Pa ja kažem, ljudi, čovjek koji je bio u svi svjetski zatvori, on će praviti svoj zatvor. Mi nikada nismo imali zatvor, nismo imali zatvorenike. Mi smo naše ljude kažnjavali tako, kada pogreše, veš ga lepo zagrli drvo, dobije lepe narukvice, nisu pozlačene, ali su bele, lepe, jel? Dobije na ruku i on bude vezan celu noć. Nema veze da li je leto, da li je zima, svaki sat vremena dobije kofu vode na glavu, ladne, da se malo razladi, jel? E onda ujutru pred stroj, pa koliko mu dežurni oficir ili ako je Željko tu, koliko mu odredi po guzici pendreka. Desi se da recimo moj prijatelj bude vezan za drvo, a ja dobijem da ga, pa ja to nešto mlako. E onda idem i ja, pa me drugi tuče koji me mrzi, tuče i mene. Znači nisi mogao da ono, ne moraš da ga udariš po dupetu, da on oseti to. Ne smeš dete povući za uvo, ne smeš ga udariti po dupetu. To je nasilje u porodici. Normalno sa ženom ne smeš porazgovarati rukama, jel? Odmah je to zlo. I onda kad čovjeku pukne film, ko velika ću već da odgovaram, uvod pa i prekolje. A da nema tog zakona,
Da nema tog zakona, ja tvrdim odgovorno, da ne bi bilo toliko ubistava muškarci, ne bi toliko ubijali žene, koliko se, nisam ja pristalica toga. Ali izvini, molim te, ne mogu ja svaki dan, brate moj, ženu opominjati za jednu istu stvar. Ona na jedno čuje, na drugo izađe. Ko veli di u pičku materu. I onda čovjeku pukne film i on, da je raspizdan, on seti, ma čekaj bre majku, moj bem treba idem u zatvor za nju. Ajde, pusti jednom, drugi put. Kad se to njemu nakupi, otpa je ubije. A da je završilo se na šamaru i žena bi bila opomenuta, jer žene su zlo, bez njih se ne može. Bez njih se ne može. One, kad gledamo jednu stranu, to je jedino nešto lepo na ovom svetu. A s druge strane, to je veliko zlo. Njima dati vlast, bolje ići u pičku materinu. Njima dati vlast, bolje ići u pizdu materinu. Ti, brate moj, evo, to se pokazalo sada, Vučić je pokupio žene oko sebe, sad je tamo smenuo 2-3. Jel? Čim su došle na vlast, Obradovićka odmah počela da juri tamo po Bačkoj, da juri neke salaševe i neke farme i šta ja znam. Ona Mihajlovićka ne liči na sebe, samo uzima njeni, kradu, otimaju. Ona nosi tašne od 10.000 evra, koliko su onda satevi, šta ti ja znam. To je samo zato što žena kad dođe na vlast, ona bi sve da uzme. Nemoj, ostavi za onu drugu pored tebe. Sad su postali i muškarci takvi. Postali smo jako alavi, postali smo jako prokleti, samo nama pa nama. I da završim sa Dafinom, znači, zbog njegovog lupetanja i tog što za Željka je pričao, on je počeo mene da opanjkava, međutim, nije do momenta ja nisam ga ne okrenuo, niti me interesuje takav čovjek, ja bih voleo da priča svaki dan, jer vidite da vam kažem, on mene dosta podsjeća na Vučića. Vučić je opsednut Đilasom, Marinikom Tepić i ovi par Šolakom i šta ti ja znam. Odgovorno tvrdim da je Đila zlo, da su žuti bili zlo. Ako je neko opljačko državu, opljačkali su žuti. Ako je neko zavio u crnu državu, zavili su žuti. Jesu to radili i SPS, jer SPS je posle komunističke partije SPS je došla na vlast, jebala nam je Kevu, ali ajde, mi smo se kleli u slobu, Dačića niko nije ni primećivo, mi smo se kleli u slobu i šta ti ja znam, i oni su nam polako, ali sigurno jebali majku. Kad je počeo Sloba da prodaje stanove po 100 evra, ja sam rekao da je to velika prevara i da ćemo mi brzo otići u pičku matru. Jer stan za 100 evra ne možeš nikakav da kupiš. Ne možeš poljski WC da kupiš za 100 evra i da ga napraviš za 100 evra. Ja sam rekao, ovo je sad velika prevara. I tačno je došlo do toga da je to prevara, dokazano. Sloba je završio gdje je završio. Nije trebao tako završiti, bez obzira što je đubre. Nije trebao tako završiti, trebali smo mi da mu sudimo, kao što su Rumuni sudili Čaušesku, tako smo trebali mi da sudimo, ali mi nemamo muda za to. Rumuni imaju muda, Rumuni se rešili svoga diktatora, eno Rumuni su sada, ja sam odlazio nekad u Rumuniju, oni su bili tolika sirotinja, Rumuni su sad za nas gazde, mi sad idemo u Rumuniju da radimo, okolina Vršca, Bele crkve i šta ti ja znam, prelazi u Rumuniju da radi, mi sad smo njihove sluge, jel? Tako da, ne bi više, kažem, neka priča šta god hoće, ja ne bi trošio ni jednu reč na njega, što god, on je opsednut Milom Ulemekom. Mile Ulemek je ovo, Mile Ulemek je ono. Ja samo znam i opet kažem, 3% kad uključi mozak, jer ja ujutru, a šta je danas, taj i taj dan, nemam ništa, ja isključim mozak jednostavno, ili ga uključim 2-3%, e kada je uključeno 3%, ja sam pametniji od tog gospodina koji sebe naziva Dafinom. Tako da o njemu ne bi više imao šta da pričam. A što se tiče Željka, o njemu mogu da pričam 100 godina,
ali šta vredi pričati kad je on tamo gde je, gde nije zaslužio, država ga odradila i to ti je to. Samo još ovo, pominjao je isto da Fina Mladena Šarca da vas je tukao i da je on tu, da je on prisustvovao o tome, pa onda Arkan isto, pa ne znam, sa Legijom da ste se posvađali i tako dalje. Znači, vidi, da kažem, da vas je on proterao iz kampa, Legija. Molim? Da vas je Legija proterao iz kampa. Aha, evo, aha. Kaže, kaže, sinovac me išamara i protera iz kampa, daj mi kajiš i nešto od uniforme. I tako dalje, i tako dalje. To je sve on napisao. Pa onda vidi, neku muslimanku pominje isto. Vidi, da ti kažem nešto. Morao bi Šarca da pitaš, on se čovjek ne seća da me išamaro, a možda ako da Fina kaže, ja sam sa Šarcom i dan danas dobar. Mi smo imali jedan mali, nije to bio konflikt, ali to bila je neka svađa, ali pazi, kad se ljudi dugo druže, jel? Zadnji put sam ga video pre par meseci u Rumi, ja i Šarac kad god se sretnemo, ispričamo se, to je jedan mlad dečko, dole iz Dalmacije, major Srpske dolačke garde, koji je ranjen, za razliku od Dafine, on nije išao da pljačka babe i šta ti ja znam da ide u zatvor. On je dečko na slobodi non stop, radi to što radi, mislim da je sad negde u okolini Sombora, ne znam tačno, tako da ne znam da me je tukao. Legija nije mogao da me istera iz kampa, jer Legija je došao posle mene u kamp. Ja sam došao 91. Legija 92. Drugo, ja sam sa Legijom i posle rata se sretao i na svadbama i na koje kakvim veseljima i ovako, i čuli smo se i sretali se. Ne sećam se da on mene isterao iz kampa, jer ja mogu odgovorno da tvrdim i da kažem sad ovog momenta da sam ja jedini, ali znači jedini, to nije imao tu privilegiju, nije imao ni Legija. Ja sam mogao da izađem iz kampa kad sam hteo i da se vratim. Ako ne treba, tri dana me Željko ne zove, ja tri dana ne dolazim. Pet dana, pet dana. Znači, ja sam mogao da izađem iz kampa kad sam ja hteo. I danju i noću, da mi niko ne kaže gde ćeš ti. Svi su se oni drugi morali javiti. Gospodine komandante, imam problem kući, jer svi su oni imali neka zaduženja, nisam ja imao privilegiju Željka, da odmah to objasnim, ja nisam imao nikakvo zaduženje. Ja sam imao zaduženja koja su, znači, zaduženja sam dobijao direktno od komandanta i njemu sam predavao raport kad završim to što mene zaduži i što mi naredi. Znači, ja sam samo njemu odgovarao. Ni Legiji, ni Šarcu, jer ja sam bio pukovnik kao i Legija, generali su bili Stojan Novako i Cope i Peja, Pejić Marko zvani Peja, oni su bili generali, nikada oni meni nisu naređivali, Cope je opet imao svoja zaduženja, Marko Peja je imao svoje, nikad onim, ja sam direktno kao pukovnik Srpske garde odgovarao Željku i ja sam mogao, Željko nije tu, ja sam završio moje, ja sedam u kola, dolazim u Staru Pazovu, dolazim u Novi Sad, odlazim tamo vamo. E, bili su tada ti pejđeri, šta ti ja znam, bile su radio stanice i on samo kaže 7-7 pozicija, Stara Pazova, hitno Erdut ili hitno štab ili hitno Erdut, ja sam tog momenta sedao, meni je trebalo sat vremena do Erduta, 15 minuta do Beograda, to je 13 minuta do štaba, tako da neko izbacivanje, o tome nije bilo ni priče, a ne da se to dešavalo, tako da su to neke njegove laži, neke njegove gluposti, ali nemoj da o tome pričamo, to je jedna klasična budala.
Da, svašta je tu napisano i da je Arkan naredio Legiji da vas ubije i ostalo. U svakom slučaju, vi ste neko ko je bio njemu blizak i pomenuli ste da ga je država uklonila. Dakle, da je država u stvari htela da skloni Arkana, a u isto vreme se govori da je Arkan bio faktički garant Miloševiću da ne može doći do 5. oktobra. Zašto bi se to desilo onda? Znaš kako, posle suda, sva gospoda mudra, posle rata, svi generali pametni, je li tako? E, da smo to, da nismo to, da smo tako, da nismo ovako, je li da? E, tako sad priče su ove i one, kakav je on bio garant 5. oktobra, kakav je on bio garant? Hagu i 5. oktobru, o 5. oktobru niko nije razmišljao. Jer neko razmišljao to vreme o 5. oktobru? Niko. Niko. Željko, kao Željko, niko ne može da kaže da nije cenio Slobu Miloševića. Jer on koliko je bio čovjek, aj tako da kažem, drzak i ponosan, da nije cenio Slobu Miloševića, pa zar ti misliš da bi on pravio gardu, da bi on išao u rat? Ne bi. Siguran budi da ne bi. Niko nije razmišljao o 5. oktobru. I, odmah da razjasnimo, bez obzira na sva dešavanja, znači, Željko je cenio Slobu Miloševića, voleo Slobu Miloševića, zato je stvorio tu gardu, da se oduži Srbiji, da jel, čovjek je imao muda da ratuje, da to nije bilo. Pa zar bi on išao da, tamo gdje mu, on je ranjen u prst, jel tako, u ruku. Jer mogu taj metak koji je njega pogodio u ruku, jel mogu taj metak u glavu? Mogao je. I mnogi vaši saborci su poginuli. I poginuli, i ranjeni, i danas ti ljudi neki imaju neke penzije, neki nemaju, neki su morali čak toliko daleko da idu, poženili se ljudi, nemaju ni u levoj ni u desnoj, neće se bave kriminalom, išli su, vadili neka uverenja i da su ludi i svašta da bi dobili koje kakve penzije, razumeš? I sada ti, Burazoro moj, izmišljaš toplu vodu, znaš, eto, Željko, ubio ga je Sloba zato što naš Hag, ovo ono, nije ga ubio Sloba, ne bi to Sloba, strane sile. A kome je to on sa strane? Evo, to sam teo da kažem, strane sile, šta strane sile? Pa strane sile, zašto bi one dolazile da ubijaju jednog čoveka koji je to rešio se njihovi država, on je išao po Švedskoj, Nemačkoj, Holandiji, levo, desno, odjednom skratio se u toj Srbiji, dobio je mesto komadanta, dobio je mesto poslanika u skupštini jedno vreme, jel? Vidi se da on sad više nema, po njegovom ponašanju nema neka razmišljanja, će on ići danas, sutra, preko, još sad ajde i taj Hag mu za vratom, pa neće da, jel? Znači, mi smo se njega s tim potezom rešili. Što bi sad oni slali ljude da ubijaju Željka? Zašto? On je već bio u nekim godinama, 47-8 zrele godine, jer on je 52. godište, ubijen je 2000. godine, znači 48 godina, ali ipak su to već neke zrele godine, jel? Zašto bi sad njega ubijala neka strana sila? Ne, njega je ubila država Srbija. Jel? I to neko iz Slobinog okruženja, jer vidite jednu stvar, svakom, i Slobi, i Đinđiću, i danas Vuku Draškoviću, smeta svaki čovjek koji može za sobom da povede 1000, 2000, 3000 ljudi. On je smetnja. On je smetnja državi. I Sloba je lepo. Pa šta misliš da je Gavrić na konkursu se pojavio. Kako god je pokojni Bađa bio đa generacije u džudovu, tako je Gavrić bio đa generacije u streljaštvu. Najsigurnija ruka policije je bio Gavrić. Kažu ljudi kad uzme pištolj, kad na nišani muvu letu ubija. Takav je čovjek izabran da puca u Željka. Znači tom ruka ne zadrhti.
Neće ga ubiti neki klošar koji... Ne, brate moj. Ubiće ga siguran policajac, iskusan, da li je vojnik, da li policajac, ali iskusan, sa iskustvom, sa sigurnom rukom. Znači, ništa nije slučajno. Čak na svetu slučajnosti nema. Dva ista čovjeka ne postoje na svetu i slučajnosti na svetu nema. Sve se to pripremi i sve se to odradi. I kad neko reši da nekog ubija, pogotovo država, to je gotovo. Pa država Srbija je pobila jako mnogo ljudi. Jako mnogo, počev u Kundaka pa redom, jel? Bulatovića i šta ti ja znam, jako mnogo policije, oficira i pravi ljudi je država Srbija ubila. Je li Bađu? I Bađu. I Bađu. Jel vidi, Bađa je dobar operativac bio. Zna se zašto je on postao to, zašto je doguro, zbog onog ulaska u onaj rudnik i zbog velike muda i velikog srca, imao je jako veliko srce i velika muda, za razliku od njegovog brata koji je samo dobar prevarant i švercer cigareta. I Bađa je, kad je počeo rat, vodio glavnu reč u Slavoniji. Bađa je glavnu reč vodio. Bađa je, znači, pravi operativac. Ali znaš kako, vremena se menjaju, ljudi se menjaju, rat je stao, svi nešto šamaraju, ovo ono. Bađa je imao nesreću da mu bude zamenik Zavišić, bivši načelnik SUP-a Novog Sada, posle njegovi kum, a to je jedan hoštapler koji samo da je njemu, i on je Bađu polako, ali sigurno uvuko malo u neke trgovine, neke tranke franke, jer samo jednog momenta posle Bađinog ubistva je izašlo u novinama da je tu ostala neka tašna sa mnogo para. Nikad više. Zašto? Jebo generala policijskog, a par stotina hiljada maraka stoji pored stola. Jel on general ili kriminalac, jel? Pa i bolj nek ostane general pokojni, nek da bude kriminalac, znači kriminalna i država. Ali već se tad znalo da je država kriminalna. Čim tebi u sred Beograda u kafanu uđe čovjek i to što on ušao. Da on ušao s vrata i ubio. Sigurno ste bili obojice u tom restoranu Mama Mia. Tu se ulazi u jednu salu gdje je desno šank i valjda se pravo ide tamo negdje u neke magacine. I ima tu dva, tri stola, a levo je glavna sala. Levo je glavna sala koja je višlja od ove u kojoj se ulazi. Koja je višlja, 2-3 stepenika, ne znam tačno koliko ima stepenice, nisam brojao, ali ima 2-3 stepenika. On je sedeo u dnu te sale. Znači, neke je bilo 10 stolova, neke je bilo 8 stolova, 4 s jedne, 4 s druge, nije to tako velika sala. 4 s jedne, 4 s druge, možda je 5 s jedne, 5 s druge. On je za petim stolom sedeo. I čovjek ulazi u prvu salu, ide levo, penje se, ulazi u drugu, dolazi do kraja druge sale, ubija generala, pogleda njegovog sina i reši da ga ne ubije, kao što ovaj nije ubio Miše Ognjanovića sina. Eto, ja mu zahvaljujem na tome, a na onom mu jebem mater što ubio čovjeka Srbina, pa još advokata i šta ti ja znam. Advokat mora da brani. Taj Miša nije morao da brani toga Luku, ali recimo ako bi dobio da ga brani po službenoj dužnosti, on ne može da odbije. Jel? Jel advokat? Ti kad odgovaraš krivično, ti moraš imati advokata. I šta sada je taj Miša Ognjanović dobio? Ja čovjeka nikad nisam video, video sam ga ovako na slikama, nikad nisam imao čas da ga upoznam. Slušam sve najbolje o njemu. I taj Miša je bio dobar advokat i eto, branio je tog Luku, branio ga on i neko pametan, e ti braniš, te sad ću ja ubiti. Gde to mi idemo? Gde ide država Srbija? E tako i tog Bađu, došao je taj, ubio, vratio se tim istim putem iz sale, prošao kroz ovu prvu i otišao. To je centar Beograda. Tu je klinički centar, tu je, sve se tu dešava.
Sve se tu dešava i ti ubijaš generala srpskoga. Srpskog generala i to policijskog. I ne zna se gde je otišao. Ne zna se gde. Ajde, oni što su ubili Darka Ašanina, ubili su ga u njegovoj kući, u njegovom restoranu, pa morali su da pređu celu ulicu, da odu u kasarnu, jel? Ajde, to razumem. Ali Darko i Bađa nisu isto. Darko i Bađa nisu isto. Darko je, eto, bio, aj tako da kažem, beogradski kriminalac i šta ti ja znam, pa nekom je i on zasmetao, pa su ga ubili, odradila ga država, ubili ga, prešli preko u kasarnu, kad se sve završilo, momci seli u kola i otišli svojim putem, dobili svoje, koliko je, su se pogodili sa državom, jel? Dobili svoje i hvala, doviđenja. E tako i ovog Bađu generala ubila je država, tako i Bulatovića, tako i Kundaka, tako i Buhu onoga policajca tu u Zemunu kad su ubili. Sve to država odrađuje. Sve to, ne može to pasti na pamet Milu Uleme koji ne znam nija kome, to može samo da padne na pamet državi i da država. Tako da, to je strašno, ali nažalost tako je. Da, ali imali smo gomilu tih ubistava, evo pomenuli ste, dakle, samo Bađu, policijskog generala, pa ministra odbrane Pavla Bulatovića i tako dalje. Ovo bih hteo isto da vas pitam za Arkana, da li se zna kada je on likvidiran, da li neko odmah znao gde je njegovo, kažu, ne znam, veliko bogatstvo, sefovi i tako dalje, da je neko posegnuo odmah za tim, da kreću, da čerupaju to odmah. Vidi, da ti kažem, da ti kažem nešto, ja ću samo kratko o tome, jer nastavak je odmah ceca, ne bih želeo o njoj da diskutujem, to je priča završena. Željko je imao čoveka od poverenja kad su financije u pitanju, to je Pavle Stejović. Jedan divan čovjek koji je pritom i školovan i on je vodio Željku i knjige i financije. On je jedini imao ključ od sefa i on je jedini znao koliko svakog momenta u sefu ima para, gde treba da se šta naplati, gde treba šta da se plati. Pava Stevović je znao koliko tog momenta je bilo para, znao je koliko je bilo zlata i sve ostalo. Odmah poslije njegove smrti on je morao ključ da preda njegovoj udovici i on je to uradio. Brzo poslije toga video je gdje to vodi i on se sklonio iz toga svega. Danas živi od jedne male penzije koja je nedovoljna njemu za život. Ali dobro, pomaže mu ćerka koja je isto zaposlena, pa eto njih dvoje žive kako žive, ne do Bog nikome, ali živi su, hvala Bogu. Tako da on je znao koliko Željko ima para, koliko je Željko kome dužan i ko je njemu dužan. To je Pavle Stevović, naš jedan oficir, koji je, kažem, i dan dana živ. To ti je odgovor i, kažem, predao je ključ ceci. Šta je posle bilo, gde je to posle završilo, pričao sam ja to. Ne bi sada više da otvaram to ponovo, jer, da ti kažem nešto, nisam ja izgubio taj sud. Od 500.000 koliko je ona tražila, ja sam dobio da platim 120.000 dinara odštetu. Ako je to nešto znači, lično ću je ja doneti i predati, jer ona je žena siromašna, razumeš, pa ako je nešto znači, lično ću je predati ti 120.000, ali zgadio mi se sud i pravosuđe. Ona je pričala pola sata. Ona je udarala u kuknjavu, verovatno je noć pre toga naučila tu pesmicu na pamet, jer nije ona baš tako školovana da bi zapamtila neke stvari, ali o tom potom,
neću da vređam i neću da više o njoj diskutujem. Međutim, kad sam ja pokušao da objasnim neke stvari, meni nije dozvoljeno. Čak tog Paju sam ja predložio na okolnosti koliko je para ostalo kod nje, koliko je zlata ostalo kod nje, da ne ispadne da je ona siromašna udovica. Druga stvar, ja sam pokušao da objasnim da ipak on ima mnogo naslednika. Ajde, troje dece nisu tražili ništa, ali četvoro su tražili. Postoji onaj nužni deo koji je svuda uključen. U svakom sudu gde se sude muž i žena, ne znam, dete iz prvog braka, dete iz drugog, postoji nužni deo. E, kad je ona u pitanju i država Srbija, nužni deo ne postoji. Za njegovu decu iz prvog braka, to je trećega, Natalija je, čini mi se, treća, četvrta, nije ni bitno, on žene nije brojao, menio je kako je menio, kamo sreće da je promenio više, kamo sreće da ovu nikad nije upoznao, kamo sreće da je više promenio, ali o tom potom. Ovog puta taj član, nužni deo, tu se nije upotrebio. A zašto? Ne znate li da? U stvari znate, ali ja ću vam potvrditi samo. Ona je sada miljenica ovog društva. A ona je bila jednog momenta u nemilosti ovog društva, jel da? Čak je bila i hapšena. E, pa kad je dala milion, dva, tri, od silni oni miliona koje su ostali, kad je dala milion, dva, tri, legla je stvar. Kad je Dačić učvrstio pozicije, kad je Palma učvrstio pozicije, pa vidite da vam kažem, čak i Vučić gledaju tog Dačića i u Palmu, bez obzira što priča ovo ono, znaš, Dačić hoće da uzme vlast, neće Dačić njemu uzeti vlast, Palma, ne znam, on hoće, prevuće on Palmu, jer treba mu čovjek koji pravi pare, Palma pravi pare, Palma ne gleda na koji način, uglavnom pravi pare, a našem dragom predsjedniku takav čovjek treba, jer on mnogo voli pare, on samo priča o parama. On je pravnik, a samo priča kako gradi, kako pravi pare, kako daje. Ja nisam ništa uzeo i neću ni uzeti. I ovi 20 evra što danas počinju da daju penzionerima i oni trije što je pre bilo, ne pada mi na pamet da ja uzmem. Ne možete i mene kupovati za 20-30 evra da bi ja u aprilu glasao za tebe. Ne, neću glasati za tebe sigurno, gospodine predsjedniče, niti za tebe, niti za tvoju stranku i tvoje mi pare ne trebaju. Tvoje mi pare ne trebaju. Nemam ja mnogo para, ja imam ovo što imam, ovo što vidite, to ja imam. Ja, meni njegove pare ne trebaju. E, ona je sada miljenica ovog društva, preko Dačića, preko Palme, a vidim da leže na rudu i gospodin Vučić. E, ja ne znam šta će biti kad se to okrene. Šta će munda? Šta će munda? Kako ćemo da neće se njoj niko svetiti, nisu Srbi osvetoljubivi, nismo mi kao Mađari i Hrvati genocidan narod. Srbi nisu genocidan narod, Srbi ne znaju šta je genocid. Njima su sad posle rata objasnili šta je genocid. Malo je Srba koji su u stanju da uzmu nož, da kolju. To što je bila priča o četnicima, da su četnici klali, to je laž. To je velika laž, jer su morali partizani da izađu. A zašto ti isti partizani ne kažu kako su oni klali svoje ljude, ubijali? Nisu ni klali, nego ubijali. Zašto oni ne kažu? Ja znam, ja imam dosta godina, ja sam samo 2 godine posle rata rođen. Znači, još je to bilo sveže, kad sam ja već počeo da slušam, još uvijek su ljudi pričali o ratu, 5, 6, 7, 8 godina, još uvijek su ljudi pričali o ratu, o ratnim dešavanjima i šta ti ja znam. Moj otac je bio toliko pametan da nigdje nije išao, ali moj stric je bio toliko glup da je išao u partizane. Kad se vratio, Draga Ulemek pokojni, moj stric je bio jedan razočaran čovjek. On je u mom prisustvu rekao tu nekom Subotiću generalu, kome je sad unuk
dobio stan kao izbeglica, to jest njegova žena, a 30 godina su u Srbiji, dobili su stan, iako imaju kuću od 400 kvadrati, ne znam zašto dobili stan, i moj stric je rekao tom pukovniku, Subotiću Nikoli, slušaj ti govno partizansko, kad sam se ja borio u partizanima, ti si u Surduku čuo krave. I to ne svoje niste imali, u stvari u Belegišu, niste imali vi Subotići, niste bili tako bogati, čuvali ste, čuo si krave. Sad si ti odjednom pukovnik, jebote onaj ko ti je dao čin. E, ti partizani su morali nekoga da pljuju na nekoga da bi oni došli vrh. Još uvijek neke stvari tu mi istražujem, ali ću doći ja do toga i vjerovatno ću ja jednog dana i o tome ispričati. U jednom selu ovdje kod nas u Sremu, ti isti partizani ubili su 50 ljudi samo u jednom selu. Ta četvorica ljudi, petorica koji su ih pobili, oni su do kraja svog života imali sve privilegije Titovoga društva, nisu završili baš kako treba. Jedan je završio u ludnici, drugom se sin ubio, trećem se unuk ubio i uglavnom porodice su zabeležene, ali njih četvorica, petorica su ubili 50 ljudi u jednom selu u Sremu. I o tome ćemo jednog dana pričati, da ne ispadne da su četnici samo, četnici nisu bili koljači, to je samo izmišljeno, srpski narod nije genocidan narod i u ovom ratu je dokazano, nismo mi ni klali, ni ubijali, ni mi Arkanovi, ni Šešeljevi, ni Bocini, ni JNA, nismo mi genocidni, nismo mi klali i ubijali, to su, ali mi ne, mi slabo stojimo sa tim reklamama. Mi čak i nemamo od pola reklama na televiziji, svi reklama na televiziji, više od pola je snimljeno sa strane. Mi čak i nemamo svojih reklama, mi ne znamo da se reklamiramo. Dok Hrvati nije ni počeo rat, oni su već počeli da se brane, nismo mi ovo Hrvati su počeli rat. Nismo mi počeli rat. Hrvati su počeli rat i onda je nastavljeno u Bosni, Sloveniji, šta ti ja znam, to jest u Sloveniji pa u Bosni i nije to sve bitno, jel? Ali ja tvrdim odgovorno i danas i uvijek ću tvrdo dok sam živ, mi Srbi nismo genocidan narod i mi Srbi nismo ti koji smo ubijali i pravili ta zla. Tako da o genocidu ne treba pričati. Kakav je, evo kad pominjemo rat, kakav je bio odnos Mladića i Arkana? Mnogi govore da je to bilo na početku odlično, da su kasnije došli do velike... Pa vidi, trebalo je Mladića razumeti. Čovjek je zaista stao iza svog naroda, čovjek je rodom iz Bosne, čovjek je ostao u Bosni da brani taj narod, pre toga je bio ovdje, čovjek je završio taj zanat, i on nije hteo da bruka svoju diplomu, ja to kažem zanat, on je završio vojnu školu, vojnu akademiju, on je znači od potporučnika pa redom do generala sve išao postepeno, on je jedan hrabar čovjek, čovjek koji nije hteo da bruka ni svoju ženu, ni ćerku, ni sina, nažalost ta ćerka, s njom se nešto desilo, navodno se ubila, ne vjerujem ja da ćerka takvog jednog čovjeka može se ubije, tu se nešto odigralo, nemoj da ja budem ni sudija, ni, ali u svakom slučaju, ne do Bog nikome, što se njemu desilo, međutim on je i dalje ostao čovjek, i dalje se nije svetio, radio je to što je radio, ali pazite jednu stvar. Ja sam s njim imao, nije to bio konflikt, nego ja sam, kad je to bilo oko ti obeležja, on je krenuo u rat sa petokrakom, jer on je Tito vojnik, on je krenuo u rat sa petokrakom. I onda je to bilo, znaš, on kad vidi onu četničku kokardu, drugčije je on odnegovan. I on je počeo, ja kažem, generale, to su momci
iz Crne Gore, iz Beograda, iz ovo ono, oni su puni sad svega srbovanja, srpstva, pustite i nek nose i lavor na glavi. Kad stane rat, onda ćemo odrediti da li to biti petokraka, da li će biti kokarda, da li će biti ne znam ni ja šta. Kaže on, debeli, pa nisi ti tako glup kao što izgledaš, vidi u pravu si ti, ponek nose. Tako da je, tu je stalo, e sad, nije on mogao da shvati da jedan predratni, ajde nek mi Željko oprosti u grobu, za mene on nije kriminalac, ali on za njega bio, jel? Čovjek u svetu, šta je sve radio po pričama, jel, neke pola samo istina, pa je strašno. Sad on odjednom dolazi tamo i glumi velikog komadanta, razumeš, to on nije mogao da shvati. Pa me on malo zamerio i Karadžiću, šta ti sad dovodiš te belosvetske bitange, razumeš, i jeste, mi smo se skupili s brda, s dola. Da će bre, ja kažem Željku, svakog momenta kod nas ovde u kasar imaš par hiljada godina robije. Par hiljada godina robije. Pazi, kogod nije znao šta će sa sobom u Beogradu i kogod je dobio poziv za izdržavanje kazne, idem kaže kod Željka. Razumeš? Dođi kod ti jebe mater, bole mene, u razeru moj, ali znaj da ovde može da pogineš. Ljudi su, ne svi, nego jedan deo, jel? Ide, sklonili se ljudi, bolje da pogine nego da ide ko pička u Mitrovicu, da ga Triva zajebava i takvi kao što je Triva, jel? Ko veli idemo mi tamo. I onda kad se to sve stavi na jedan papir i na jedan tanjir, što bi rekli, jel? Pa jebeš u mater, nas je bilo tamo svakakvi. I sad jedan mladić nije to mogao da shvati. Nije on to mogao. Možda da je on preživeo onaj rat. I tamo je bilo svega i svačega, ljudi su ostavljali plugove, ostavljali, bežali iz zatvora, išli da ratuju, razumeš? Tako je u ovom ratu. Ti su ljudi dobri borci, ali to njemu, on je naučio da komanduje vojniku. On nije naučio da komanduje, ne zna ni on kome. On je naučio da komanduje vojniku i marš u pičku. On nije znao, prvo nije znao da smo mi bili disciplinovana vojska. Da smo mi bili dobro naoružana vojska, pešadijskim naoružanjem, dobro obučena vojska i obučena, dobro nahranjena i disciplina je bila kod nas. On to nije znao. Jer da tebi ja nešto kažem, nemoj da te niko vara, svi smo se mi bojali Željka. Jer Željko kaže ovako, ljubav, ona može da se prekine, ali strah ne. Pa bolje da me se boje, negde me volu. On je jako malo imao ljudi koga su njega voleli. Ali jako malo. Na prste je mogao da izbroji ljude koji su njega voleli. Ovo ostalo su ga se plašili. On je imao par ljudi pre rata koji su ostali pored njega, koji su ga cenili, voleli i par ljudi eto za vreme rata koji se priključili, opet znajući ga od ranije, jel? Ljubav, koja ljubav? Koja ljubav? Čim ti ljubav možda kupiš? Jebo ti onda ljubav i priče i ljubavne pesme i sve. Kad ti nešto možeš da kupiš, onda to u razeru ne možeš nazvati ljubavlju. To nije ljubav. To, brate moj, a pogotovo on je govorio sam, ja više volim da se mene neko boji, negde me voli. Jer ljubav može brzo da pukne. Između ljubavi i mržnje, jako mala je nit. Kažu ljudi, koliko je između pice i guzice, toliko je između ljubavi i mržnje. Razumeš? I to može da pukne jako brzo. Ali strah, on ostaje stalno. I njega se ljudi bojali. I kamo sreće da je ostao i danas živ, da ga se boje. Ovaj koji ga je ubio, ubio ga isto iz straha. Isto ga je ubio iz straha za pare. Za pare. Jel vidi jednu stvar? On je policajac,
ima svoju platu, on je na bolovanju, ne znam ovo, ono, jel? Zašto bi on sad išao da reskira, da ubije? Jer nije Arkan Mile Ulemek. Nije Arkan Aleksandar Pavković iz Balkan Infa. Arkan je bio u to vreme institucija. Arkan sam kao Arkan je velika stvar. Arkan sam kao Arkan je velika stvar. I sad ide jedan tamo policajac koji je strahovito obučen što se tiče streljaštva i koji vlada pištoljem bolje nego mnogi, ali on ide da ubije opasnog čovjeka. Znači, Burazeru, tu je prvo odlučila velika suma novaca. Prvo velika suma novaca, jer sve se za pare radi. Ja sam kroz neka moja saznanja došao do toga da su oni posle ubistva Arkana trebali svaki da dobiju 1,000,000 maraka, da dobiju druge lične karte, to je pasoše, da dobiju smeštaj u nekoj zemlji za koju se ne zna i da žive svoj život. Što on ne bi otišao? Šta njega vezuje za Loznicu, za Trbušnicu ili za Beograd? Šta njega vezuje? Ako je meni ovdje lepo, što bi ja išao u Beograd? Ili ako mi je lepo u Dojnom Pičkovcu odo tamo, što ja moram biti u Pazovi? Znaš, tu ti je rođen deda i propa. Deda i tata su mi mrtvi. A ja sam živ. Hoću da živim tamo gdje je lepo, jel da? Znači, Burazeru ljudi odlaze tamo gdje je lepo i oni bi sa tim parama bili velike gospoda. I ja, koliko sam imam neka saznanja, oni su trebali, brate moj, da dobiju velike pare i da njih trojica, četvorica, koliko je bila, bilo je četvorica, svi pričamo o trojica, bilo je četvorica, jedan je ostao tamo, trebali su da odu preko. E, desilo se da se Zvonko snašao, mlad momak, eto, pokazao da je sposoban, ranio je toga Gavrića i posle Jekić odigrao svoju ulogu, čak jedan čovjek pokušao, mislim da je to Spasić, čini mi se da je on na jednoj televiziji ispričao ko je taj Jekić, to je ovo, to je ono. Gospodine Spasiću, vama mogu samo da kažem, za vas niko nikad čuo nije, a za Jekića su mnogi čuli, čovjek je iz Bosne rodom, iz Janje, a bio je načelnik policije u Loznici i bio dobar načelnik i dobar čovjek. A za vas, gospodine Spasiću, tolke godine ste bili operativac, ja koji živim 30 km od Beograda, čuo sam i za Meleta Jovanovića i za mnoge tamo koji su već i mrtvi, za vas, gospodine Spasiću, nisam čuo nikad. Drugo, ako ste vi, gospodine Spasiću, tako pametni, kako sad se prikazujete, pričate o Belivuku, pričate o Željku, pričate o ovima, a što vi tu pamet niste pokazali 80. i 90. godina i 2000. godine kad ste bili na dužnosti? Nego to je ono što Mile Ulemek priča, posle suda sva gospoda mudra, posle rata svi generali pametni. E, to je to. Tako da je to moja poruka Spasiću, da se drži svoje kuće i svoje penzije, da ne prodaje nikom pamet kako je on velik policajac. Nije on nikad bio velik policajac. Dakle, taj odnos Mladića i Arkana na kraju je doveo do toga da ste vi morali da se povučete iz Republike Srpske. Je li to tačno? Nije tačno. Da je u Bijeljini bilo onaj snimak Arkan Bijeljinu kod onih muslimana. Bijeljinu smo mi uzeli za 8 sati. Mi smo Bijeljinu uzeli za 8 sati. Mi smo Zvornik uzeli. Sve ostalo je bilo mešano i ovo i ono i ona vojska i šta ja znam, ali tako, dva grada smo mi uzeli. Mrkonjić smo dva puta mi uzimali. Dva puta. I da ne govorim tamo po Dalmaciji i po Bosni, nije to bitno. Bitno je da nikakva svađa i nikakav rat između Mladića i Arkana nije bio. Jer nije Mladić nije voleo Arkana. Samo zato što je Mladić školovan oficir, oficir koji je, što kaže, svuda išao do desetke. I teoretski i praktično. Znači, on je čovjek koji je
bio spreman i da povede vojsku i dokazuje to sve i da osvaja sve, on to dokazao. Znači čovjek bez jedne mane i greške, ali to nije mogao, nije on njega mrzeo. Nije, ne vjerujem ja da je Mladić, onda je njega mrzeo, on bi mrzeo ceo svet jer su mu ubili čerku. Nije on čovjek koji mrzi, ali to nije voleo jednostavno da mu takav čovjek bude u njegovom okruženju, u njegovoj blizini. Jednostavno nije to za njega bio čovjek ratnik i čovjek, nije ga doživljavao tako, ali nije on njega mrzeo toliko da bi on njega otero, nije ni mogao da ga otera iz Bosne, jer mi smo došli u Bosnu na poziv Karadžića, ne na poziv Mladića, mi smo došli u Bosnu na poziv Karadžića i sve je to sasvim drukčije nego ljudi, eto, baš kao taj Spasić i taj što je bio Interpol Nicović i šta ti ja znam, oni sad kad je sve prošlo, sad su oni pametni, sad oni pričaju kako su hapsili Željka, kako su hapsili ovoga, kako je rat trebao da bude ovakav, nije trebao onakav, oni nisu učestvovali u njemu uopšte. Oni nisu učestvovali. Da je Mladić stavio Arkana u kavez i da ga tako odnosi. Ma kakav kavez, to su gluposti, ja se kunem u moje pravunučadi da od toga ništa nema, da to nije istina, da su to nebuloze. Taj Nicović, to je jedno đubre koje je izmislio, kakav kavez, ko bi Željka u kavez. Pa kako bi taj Željko izašao u Beogradu? Kako bi on izašao u Beogradu pred svoje ljude? Pa njega su gledali, njegovi ljudi su njega gledali, zvali ga tata. Alo, ljudi ga se bojali, ljudi za ljude je on bio nešto nedostižno i sad odjednom tako se preubio, bre čovječe, kakav kavez, jeste vi normalni, koji kavez, to je takav bezobrazluk od jednog čovjeka, a čujem, mislim da je to Nicović izmislio, da je Arkana Mladi stavio u kavez, ljudi šta je vama, on je bio kod Rogulića Slavka na ulasku u Banja Luku, koje je mesto pre Banja Luke, ne znam, Slavko Rogulić i dan danas ima taj svoj motel i tu benzinsku pumpu i firmu. To je jedan privrednik predratni koji je za vreme rata finansirao Karadžića i uopšte taj rat. Čovjek je imao i na Vilinim vodama svoju halu i svoj biznis. I on je tamo, vratim, tamo je bio ugrađeni specijal da je moglo da se javi i državna bezbednost je bila tamo, Frenki i Fića, i oni su tamo telefon koristili da Beograd zovu i šta ti ja znam, Željko je tamo spavao i sad će doći Mladić njega da stavi u kavez, transporte u Beograd. Ljudi moji, veća glupost niti je mogla biti izmišljena pre 100 godina, niti će biti izmišljena za sljedeći 100 godina. To samo može bolestan mozak jednog policajca, kao što je taj Nicović, što ne ispriča odakle njima toliki kapital, kad je on policajac i to, odakle to, što to ne ispriča, nego izmisli čovjek da je Željko, da je Arkan uhapšen od strane Mladića, stavljen u kavez. Halo ljudi, šta je vama? To je strašno. To je bezobrazluk, to je glupost, to je nešto strašno za mene. Ali nek njima to načast, kad možda izmišlja da fina gluposti, može jedan Nicović. Vjerojatno ništa on pametnije nije od Afine. Da li je tačno da ste vi u stvari spasli Banja Luku od pada, a ne što se govori da je Milošević pozvao Holbruka i rekao mu ako se ne povuče armija BiH, da će on poslati vojsku Jugoslavije u Bosnu? Vidi, to je tačno. Zna se i odakle su krenuli, o tome, ja sam tada bio u ovome, da li prijedoru, da Sanskom mostu, o tom bi mogao mnogo više ti priča, baš taj Šarac koji je spomenut i Rade Rakonjac, ja nisam bio tada tamo, ali je tačno da je Srpska dobrovoljačka garda spasla pad Banja Luke. Jer vidi šta se desilo. Prvo, naš Srbin, on ti je takav čovjek, on voli, brate moj,
ono što on voli i on ne razmišlja da li je to dobro. I sad uzmeš te Srbe iz Bosne, oni volu te svoje ovce, volu to svoje brdo, tu svoju šumu i oni su, brate moji, se vatali ti sela oko Banja Luke, a muslimani su pametniji. Oni su gledali da se dovuku u Banja Luku, da se dovuku u Bijeljinu, da se dovuku u Zvornik i u ta veća mesta, jer oni su znali da u čume nema mnogo. Šuma možda ti da ono što ona možda ti da ti da drvo, da ti da travu na kojem će stoka da pasa, ti da drvo na kojem ćeš se ti ogrejati, od koga ćeš napraviti jednu drvenu kuću, ali vreme se polako menja. Prekinule su drvene kuće da se prave, to što Kusturica je napravio, pa smo mi sad prvi, ta Mokra Gora. Mani me, brate moj, turizam je lep i turizam je jedna grana privrede, ali od turizma nema lepog života. Od turizma možda da zarade ugostitelji i tako još poneko. Poneka ta turistička organizacija, ali narod kao narod, on mora da zarađuje, da ima svoju proizvodnju. Da ima svoju proizvodnju. Srbi, oni volu slobodu i oni volu tu šetnju po šumama i te svoje ovce, konje i to, a muslimani ne razmišljaju tako. I ta Banja Luka jednog momenta, bez obzira što je to srpski grad, imala dosta muslimana. Ta Bijeljina, Janja je puna muslimana, ona se naslanja, što kažu, Čičevac uz Guzicu Kruševac, e tako je Janja uz Guzicu Bijeljini, jel? To je tu blizu, puna muslimana i šta ja znam, oni volu da su oko gradova, da su tu. I kad je to počelo tamo gužvanje, poneki Srbin pobegne sa brda tamo gde nije mu dobro i u Banja Luku. Treba negde se smesti. Vidi, musliman nikoga ne dira, jer evo vam još jedan podatak. I u Hrvatskoj, i u Dalmaciji, i u Bosni, gde god se odvio taj rat, ako se ti u Hrvatskoj našao Hrvata u Vukovaru, nije ga nijedan Srbi ni proterivo ni ubio. Srbija nijednog Hrvata nije proterala iz Srbije za vreme rata. Nijednog Hrvata. Najveća laž da su Hrvati odavde proterivane. Nijedan Hrvat, ali ni slovima, ni brojkama, nijedan Hrvat, ni iz Stare Pazove, ni iz Hrtkovaca, ni iz Golubinaca, ni iz Banovaca, ni iz Zemuna nije proteran, nego je samovoljno otišao i menjao. Išao je par puta u Hrvatsku i kad je dobio 3 puta više kapitala nego što ima ovde, on je menjao sa tim Srbinom iz Zagreba i šta ti ja znam. Ovaj je došao u Banovce, dobio je Straćaru, a njemu u okolini Zagreba dao kapital koji 3x4 košta više. E tako i u Bosni. U toj Banja Luci nijedan Srbin nije diru muslimana. Zašto? Opet ono moje, mi nismo genocidan narod. Nismo mi genocidan narod. Ali tvrdim odgovorno. Jedan me posle neke moje emisije zvao i kaže, lepo vi pričate, ali niste vi sve u pravu, vi ste rekli kako su Hrvati odmah 45. godine nastavili da sanjaju o nezavisnoj državi Hrvatskoj do Zemuna. Pa ja kažem, šta je tu sporno? Ne, nismo mi nikad o tome razmišljali, možda nisi ti, jer si glup Hrvat, ali svaki pametan Hrvat razmišlja, čak sam ja bio prisutan, prvi sabor države Hrvatske, gdje je prisustvovao i naš veliki prijatelj Čanak, jer on je po ocu Hrvat, a po majki Srbin. Čanak, Nenad Čanak je po ocu Hrvat. To odmah da znate. On je prvi
iz Srbije, otišao sabor hrvatski, tamo su ga pozdravili, on je ustao i Bog zna kako, jel? I onda su je jednog momenta jedan iz te sale, Srijem je Hrvatska. Znači, oni njega sanjaju. Nezavisnu državu Hrvatsku sanjaju i kaže, Srijem je Hrvatski. To jest, do Zemuna sa Zemunom, jel? A ovaj kaže, niste vi u pravu. A ja kažem, vidi ovako, kad nismo u pravu, šta je to bilo 71. Pa ga podsjeti na mas pokret. Pa šta je to bilo 89. 90. Boljkovac, ono što je slao oružje preko Mađarske, jer to skretnica nije radila, pa nije skrenuo za Beograd, nego odšao za Zagreb. Pazi, oni negiraju sve. A znaju da je to tako. Oni znaju da je Mile Ulemek u pravu, ali oni negiraju. Međutim, mi se mnogo ne pravdamo. Mi znamo da nismo to uradili, to je greška. To je naša greška. Mi treba da dokažemo da nismo genocidni, da nismo vršili genocid, da nismo radili to što nam se pripisuje. Mi to treba da dokažemo. Ne da čekamo 30-40 godina i onda jedan političar kaže, eto, krenulo je nabolje, već nam svet priznaje. Šta ima nas svet da priznaje? Šta ima nama svet da priznaje kad mi imamo, brate moj, dokaz da to nije tako? Što bi nama svet priznao 30 godina, nama je svet morao da prizna da smo imali bolje političare i bolje ljude, nama je svet morao da prizna već 92. godine da smo mi u pravu kad je taj Vukovar bio u pitanju, da smo mi napali, to, da su napali ovi Hrvati, da su Hrvati izmislili rat, a ne mi. Da su Hrvati rat i počeli ga i napravi to što napravi, ko je prvi stavljao barikade. Ko je prvi? Oni. Policiju stavili sa šahovnicama. Mi smo imali petokraku, malte ne, do kraja 91. godine završio se rat, mi smo još imali petokrake. A oni su šahovnice uveliko, jel? Znači, nemoj da se igramo, to su, oni su samo veće reklame, imaju, bezobrazniji su od nas, oni su stanje da ti gledaju u oči da lažu. Kod nas to nije. Mi smo drugčija nacija, jednostavno nije ni to dobro. Što kaže onaj jedan, znam ja nas, jebo ti nas. E to je to, nije to dobro. Nije to dobro. Ti treba da dokažeš, brate moj, svoju nevinost. Jel, pazi, otkako je kod nas tog pravosuđa u svetu, država dokazuje tvoju krivicu. Jedino mi dokazujemo svoju nevinost, ali mi nismo naučili to još da radimo. Zato smo mi osuđivani i u sudovima i od strane drugih ljudi i drugih država smo osuđivani, jer ne znamo da se branimo. Ne znamo da se branimo. Zašto je to tako? Ja ne znam, ali nije dobro. Tako da sve te priče o Mladiću, o Arkanu, o padu Banja Luke, ovo ono, sve su to neke laži. Banja Luku, kažem, jednog momenta je bilo pitanje da će pasti i naši su ljudi izvedeni gdje su izvedeni i to je tamo presečeno. I eto, Banja Luka je, hvala Bogu, i danas naša, to jest nije naša Dodikova, jel? Dodek to lepo vodi. Lepo je čovjek usmerio cigarete gdje treba da idu. Mislio sam na Mila Ronhila, jel? To je naš veliki prijatelj srpski, koga ja sam sreo svašta u ratu. I svakoga i svašta. Njega nikad nisam sreo. Pa vidi, vjerojatno je on poslije rata narastao. On je bio sitan i mali za vreme rata, jel? On sad ima 180 kila žlije vage i 2 metra, ali onda je u ratu je bio nešto mali. Sad je on poslije rata narastao. Tako da nisam mogao da ga vidim. E onda jedno vrijeme poslije rata je malo radio čovjek cigarete, dok nije sklonio Plavšić koji Karadžića, pa je pljuo i po njima, e sad on njih žali. Sad on kao njih žali. Nemoj da ih žališ. Nemoj, Mile, da ih žališ. Samo ti uživaj u Beogradu, u svojim vilama i u svojim stanovima. Imaš lep restoran u Inđiji da odeš tamo da ručaš. Lift je napravljen samo do tvog restorana,
i samo za tvoj restoran u centru Inđije, jel to zna cela Inđija, u stvari ceo Srem i Srbija, ali dobro. Nećemo sad o njemu, nije tema. A šta nam možete reći vezano za Šešelja? Dakle, odnos Šešelja i Arkana je takođe bio pun nekih sukoba, razmirica, jedan drugog su vređali, bio i taj TV duel i tako dalje. Pa vidi, Šešelj i Arkan, to ti je kao Mladić i Karadžić. S tim što je Karadžić otvoreno vodio politiku i nije se mnogo mešao u rat, a Šešelj je vodio i politiku i hteo da bude borac. Ne mogu ja da kažem Šešelj je glup čovek, ne. Šešelj je izuzetno pametan čovek. Izuzetno pametan čovek. E sad, kad si ti pametan i nešto radiš, pa ti još neko pomogne, onda ti moraš napredovati. Šešelj, ja poznajem mnogo ljudi. Poznajem ja Šešelje tamo gore, ali su to svi Hrvati. Ne znam otkud je on Srbin, vjerovatno neki njegov deda, pradeda, čukundeda primio pravoslavlje, ne znam ja kako je, ja ga doživljavam kao Srbina, jel? Čovjek koji je napravio tu radikalnu stranku, pa je posle ustupio Vučiću, zato Vučić sa njemu sve drugo daje, jel? Čovjek koji je napravio te njegove četnike, koji su lutali od ratišta do ratišta, ne znaš ni koji je vodio, ni koji je dovodio, popuštali neke brade, jer pazi, ovaj rat nije bio kao onaj 41. 41. se pucalo po šumama i spavalo u šumama i po šatorima, u zemunicama, i ovde se pucalo u šumi. Ali kad padne mrak, vratiš se u kasanu, pa se okupaš, obrijaš, središ, pa ujutru rano nastaviš, ostaviš, mi smo to zvali domobrani, što u stvari jesu. Jer domobrani, to je za vreme rata onoga, bila vojska koja nije bila imala muda da ratuje, ali je čuvala osvojene linije. Jel? E tako smo imali neke domobrane, pa mi dođemo, šta ja znam, do izvesne linije i tu njih ostavimo noćas, mi se vratimo da se malo obrijemo, doteramo, ispavamo i sutra opet nastavimo. I nama brade nisu trebale. Drugo, da ti kažem nešto, brijanje, šišanje do glave i brijanje ne samo zbog higijene, i zdravstveni razloga. Rat se vodio i leti i zimi. I sad ti, brate moj, prljav si, musan si, glava ti je prljava, ti uhvatiš samo, opereš tu glavu, ćelavu, to je stošišan do glave, opereš je, umiješ se, bilo kakvu krpu, bilo kakve novine istrljaš, ona je suva. Ali kad ti opereš glavu, i posle pola sata nešto počne, neka paljba, neko bombardovanje, neko čudo i ti izlećeš tako mrtve, mokre kose. Jer dolazi do upale mozga? Jer dolazi do prehlade? Kad si ti ošišan do glave, a nemaš ni bradu kao vas dvojice što imate, ti možeš, brate moj, da navučeš i onu masku, da ti dihtuje kako treba i možeš da obrišeš glavu i da ti glava bude suva, da se ne... Znači, mi nismo glumili smo Srbe. Nismo imali šta da glumu, Srbi smo. Ali nismo glumili četnike. Zašto mi sad bili četnici? Koga mi plašimo sa bradom? Koga mi plašimo za bradom? E ti njegovi četnici svi nosili brade. On je obilazio jednom u 15 dana, jednom u mjesec dana, sedao u kola, dolazio sa svojima, ujutru dođe, obiđe svoje linije. Čak se sjećam, jednom sam dole u Bosni video
da li u Bosni, da li u Hrvatskoj, dozvolite da ne mogu da se setim tačno koje je mesto, video sam i Maju Gojković, jer ona je tad bila radikalka i ona je dolazila. Kako je ona podršku njima davala, ja ne znam, i šta su oni hteli njenim dolaskom, ja ne znam. Uglavnom, Šešelj nikad nije prenoćio sa svojim vojnicima. Sa Željkom, pošto su to dva različita čoveka, Željko nije bio toliko pismen kao ovaj, ovaj je pismen, načitan i bezobrazan. Željko nije bio tako rečit, tako da to su bila dva različita čoveka i zbog toga su oni stalno. I na kraju, eto vidiš, Željka su ubili, ovaj je i danas živ, malo mu pomogli u Hagu da izađe, malo je on sa svojim mozgom pobedio taj Hag, dokazao da Srbija nije to. Pazi, Šešelj je mnogo Srbiju, ne mogu ja samo da pljujem po njemu, ne, on je čovjek što se pameti tiče pametan i on je ovaj čak doprineo i Srbiji da Srbija dokaže neke stvari. Jer on je objasnio u tom Haškom tribunalu kako se vodio taj rat, ko je tu kriv i šta. On je izuzetno pametan čovjek. E sad, svi imamo svoje i dobre i loše strane. Ne bi mnogo o njemu. Kažem, velika razmija njega i Željka je jako velika razlika i oni nisu mogli nikad zajedno. Oni Vuk su mogli, oni su čak i kumovi, razišli se zbog novaca, jer kad je došao do deobe, što bi oni delili, jel? Oni se razišli zbog novaca. Vuk je to obezbedio Danu i dan danas je u nekom tamo upravnom odboru, gde prima 7-8 hiljada evra. Pa dobro, treba ženi, znaš, mnogo deca tu ima, pa treba, jel? Treba ženi da obezbedi decu i unučadi, ipak to sve košta. Kapetan Dragan je bio jedan od ljudi koji su bili upečatljivi za vreme rata. On je osnovao jedinicu koja je popularno nazvana Kninđama i oni su tamo na prostoru Republike Srpske Krajine, odnosno taj kninski deo, izvodili neke operacije sa vama. On je pominjao Škabrnju i tako dalje. Nisu sa nama. On je pominjao da je Legija bio tamo. Ne znam zašto to njemu treba. On je po meni heroj, evo iz kog razloga. Niko njega nije zvao iz Australije da dođe, on je došao, jel? Napravio te Kninđe, ja sam samo čuo za njih jedno vreme, da bi posle čuo, oni su uzeli Glinu i oslobodili Glinu, on sa svojih ne znam koliko ljudi, to su bili dobro obučeni ljudi, on je i danas sa svojih, koliko ima godina, sigurno ima 60-65 godina, on je i danas vitalan i sposoban za sve. Razumeš, gde je on to trenirao, gde je učio, šta je radio, ja to ne znam, ali on što se tiče vojno sposoban i vojno spreman. I da ti kažem, kratko je to njegovo trajalo, ko je njega sa ratišta sklonio, ja čujem Jovica Stanišić, ne znam, ja to jas tako čuo, ne znam ja to i ne znam zašto, verovatno je smetao. Uglavnom, on je sklonjen posle kratkog vremena, ostao je tu u Srbiji, osnovao je neki fond kapetana Dragana, da bi je to napravio glupost, otišao u Australiju, tamo ga uhapsili, proveo toliko u zatvoru u Australiji, posle proveo u Hrvatskoj. Njegov put od 1991. pa do danas nije bio sjajan. Sad vidim da se bori za Zvezdana i za Legiju, hvala mu na tome, jer on ništa ne priča da neko može da kaže da nije tako. Legija, Zvezdan i ostali, to su srpski heroji. Ali je Srbija takva država koja, eto, zahvaljuje na taj način što lepo te heroje pozatvara i skloni sa ulice. Ili ubije, ili zatvori. Ja verujem da se Legija nije sklonio
posle tog dešavanja posle Đinđića, to je bilo 2003. godine, kad su ubili Đinđića, njega su ubili u povodne, je li tako? 10 do 12, 12 sati. E sad vidi, po meni, tu hiljadu stvari, a to sad pokušava i kapetan Dragan da objasni. Prvo, do 6 sati uveče, svi oni su bili već na slici na Poternici. Pa ako si ti znao da se oni spremaju da ubiju Đinđića, a nisi isprečio bilo kako, onda si ti saučesnik. Izvinite, gospodo, iz državne vlasti, iz vrha države, koji ste posle ubili toga kuma i toga Duću, i koji ste pohapsili ove sve, ako ste vi to znali i ako ste već u 6 sati napravili onu sliku, Poternicu, i tražili te ljude, znači vi ste onda saučesnici. Vi ste onda saučesnici. Ne, brate, sasvim drugi ljudi su ubili Đinđića. Sasvim drugi ljudi. A dežurni krivci su pripremljeni. Unapred su pripremljeni dežurni krivci. Jer, pazi, taj Duća, taj Legija, taj kum, oni su imali svoje doušnike u SUP-u i u državnom vrhu. Pa da je to sve bilo tako, ti ljudi bi njima rekli, slušaj, ovi su krenuli da ubiju Đinđića, pripremaju vas da, razumeš? Ne, brate moj, to je par ljudi u okruženju Đinđića odradilo i samo su dežurne krivce izneli. Druga stvar, to što pokušava onaj pukovnik policijski da ubedi Srbiju i srpski narod i kapetana Dragana da oni su ubijeni u Meljaku, nije tačno. Mile Novaković? Mile Novaković. Ne znam ja njihova imena, meni su oni nebitni. Eto, setio sam to Spasića zato što se svaki dan, svako večer pojavljuje na bilo kom kanalu i prodaje pamet. Setim se tog Nicovića zato što je isto tako mnogo pametan, a niko pre toga nije čuo za njegovu pamet i nigde nije bila upotrebljena. Taj Mile Novaković, on pokušava sad da negira izjave kapetana Dragana, pa nije taj kapetan Dragan glup. Zna on šta priča. Kao nisu, oni su ubijeni u Meljaku. Ja u Meljaku imam prijatelja i danas. U Meljaku ja i danas imam prijatelja. Ma kaže čika Mile, kakav Meljak, kakva pucnjava, kako skrivanje. Pa Meljak je gori od Beograda. Tamo je vikendica do vikendice, tamo se zna, kogod dođe sa strane, već znaju ovi svi, tamo jako mnogo ima ljudi koji žive. Pa nije to, brate moj, negde ta Suva planina, kako je zovu, Mokra gora, pa ideš nekim kozijim stazama. Tamo je, brate moj, rođeni, svaka staza izbetonirana, svako možda dođe biciklom u svoju vikendicu, sad se oni kriti u Meljaku. Oni su uhapšeni, ubijeni na jednom mestu, doneti tamo, prikazani. Ja verujem da Legija nije se sklonio, video je, da je odmah đavo u šalu i on se sklonio. I on bi bio ubijen zajedno s njima. I on bi popušio metak i bio ubijen zajedno s njima. Tako da, sad kapetan Dragan pokušava da objasni srpskom narodu, pa ako nešto ima od toga, oni su već dugo godina, oni su već odrobijali. Šta bi bilo da je ostao stari zakon i da se za ubistvo sudilo 20 godina? Oni bi danas bili pušteni, jel da? Bi bili pušteni. Zemljače, ne smo oni njih pustiti, jer se oni boje njih. Oni se boje. Ona vlast
i ova vlast su u sprezi. Sve je jedna vlast koja je protrčala kroz državu Srbiju od 90. godine, oni zajedno sarađuju, samo što eto, ima jedna stara poslovica, kume, ogovaraj ti mene, ja ću tebe da idemo šta narod misli o nama. Razumeš? E, slušaj ti Šešelju, ogovaraj ti ovoga, onda slušaj ti Vučić, ogovaraj ti ovoga, a ti ogovaraj ovoga da imamo šta ovaj narod misli o nama. Razumeš? To je kod njih. Inače, oni svi duvaju u istu tikvu, a ovaj narod, dok oni duvaju u tikvu, ovaj narod duva, znaš gde. Jel? Ovaj narod ga baš duva pošteno. Imamo mi, ja priznajem njemu, imamo mi prosek plate od 600-650 evra, ali zašto imamo prosek plate? Zato što je tu ugrađena i Dana Vukova sa 7000, tu je ugrađena i Jorgovanka Tabakovica 8000, tu je ugrađena i Bajatovica 30000 i tu su svi oni ugrađeni, oni tamo u Sportskom savezu koji imaju po 4-5000, sve to prima platu sa budžeta i sve to ide na jednu gomilu i kad ti to sabereš, ti onda dobiješ to što dobiješ. Jel? Evo ja i žena isto trošimo. S tim što ja potrošim 3/3 penzije, ona jedno, mi isto trošimo, delimo popola. Jel? Delimo popola. Nema tu. E to ti je ovde. Narod živi sa 30, 40, ko ima 50-60 hiljada, sve se nabija nogom u dupe. A 600 evra, koliko on kaže, to je 72 hiljade, da? Ako on meni dokaže da radnici imaju 72 hiljade prosek, onda ću ja lepo, jer već neće niko mnogo ni žaliti za mnom, u stvari hoće, pravunuke još uvek, imam troje pravunučadi, oni još uvek su mali i volu dedu, jel? Uzeš tranku i obesit se. Koji 600 evra? Koji 600 evra? Koga mi zajebao? Koga mi zajebao? Ne. Pa ako imamo toliko para, što nam daješ 20 evra? Što nam daješ 30 evra? Zašto ti nama, zašto zemlja će svako jutro posle dnevnika treba da uplaćujemo SMS na, ne znam, 1033 za narodne kuhinje. Šta će jednoj bogatoj državi koja toliko napreduje, šta će njoj narodne kuhinje? Imamo i lečenje dece SMS-om takođe. Vidi. Oni kad izleče jedno dete ili plate za jedno dete, onda je to nedelju dana priča. Jaoj, ovo ono. Međutim, ovaj pošteni srpski narod, čim se neko pojavi, cela Srbija ustane, dokazano da su za par dana skupili par stotina hiljada, pa milion, pa kad će oni to? Kad će oni to? Oni jedno dete uplate, ne znam, 100.000 evra i onda su tu, brate, reklame, čuda, avion, dali, ovo, ono. Jeste vi, gospodine, predsednik svim građanima, pa pomozite. Nemojte vi da narod skuplja pare za lečenje vašeg građana. Nemojte to dozvoliti, a pričate kako gradite puteve. Ovaj jedan sad kaže da gradimo ne znam koliko, 20 autoputeva. 10-20 autoputeva. Koji su to? A kaže 1000 i nešto kilometara puteva. Jer to autoput, Stara Pazova, Stari Banovci, autoput. Pa on uopšte zna šta je autoput. Jer on uopšte zna šta je autoput. Taj ministar te gradnje i šta. Jer on zna taj crni što je bio pre, juče prekče bio. Kaže, 20 autoputeva mi gradimo. Tomislav ovaj, to ne znam ja kako se on zove. Njega je negde iščeprko Vučić, kao što je doveo i ove njegove koji su ga sad lepo obrukali, i ta Obradovićka, i ta Mihajlovićka, i taj Stefanović. On je doveo njih. Nisam ja doveo. Nisam ja znao. Ja sam samo čuo kad su doveli nekog, jer Nebojša Stefanović. Nebojšu Stefanovića kaže, to je neki, zvali su ga Slina.
Ureku, taj je dobar, čim ga Slina zvali. Taj je dobar u pičku matru. I eto vi Slina im jebo kevu. Slina i presluškivo, oni su doveli Hrkalovićku. Slina je nju doveo. Jel? Pa je ona, brate, izmislila Velju, Nevolju i ostale, ubijali ljude, tu su umešali. I šta rade? Oni su, brate moji, zatvorili 30 ljudi. Trebalo im je skoro godin dana da zatvore Hrkalovićku. Skoro godin dana, 6-7 mjeseci, da li će zatvoriti, da li neće. Zatvorili onog Papića, ali Papić beše. Njega su zatvorili, držali ga mjesec dana i pustili. I sad on, ne, nisam ja. Otkud ću ja narediti da se Miljkoviću vrati blindiran auto? Pa ja znam šta ovi ovdje seljački policajci rade u Staroj Pazovi i u Inđiji. Ja znam šta oni ovdje rade. Da njima javno... Video sam jednom, eto ja smijem odgovorno da tvrdim i kažem i iću i na poligraf i iću i na sud i nek me tuže. Tu kod mene iza ima jedna familija romska iz, u Italiji. Oni kad dođu ovdje njima treba šmrču non stop, tamo kradu. Jer svi ti Romi koji imaju te velike kuće, oni u Italiji su tim kampovima i tamo šamaraju kradu i onda donose ovdje novce, prave kućurine. Ovo su kupili tu od Miće Maksimovića. I ja jednom ispadnem glup. Vidim ja policijska kola pred kuću, u stvari u dvorištu. Pitam ja, reko, šta ovi džandari hapse ove Italijane? Koje Italijane? Brate moj rođeni, ove kod mene, kod Miće Maksimovića. Daj, čika, Mile, si ti toliko glupa, nisam ja mnogo pametan, ali nisam baš ni glup. Zašto, zbog čega sam glup? Pa kaže, brate moj, odneli im. Daj, nemo me zajebavati, ide u pičku matro, milicija će. I onda kad su mi rekli šta, kako, kod nas milicija, brate moj, trguje s kolima. 90. godina, tri milicionera su ovdje izgubili. Inđija i Pazova su izgubili poslove zato što su preterivali ukradena kola u Republiku Srpsku Krajinu, to jest odande doterivali ovamo i kontra, koristili službene. Nijedan sad nisu policajac. Policajci, svi su, što kaže, rade i dalje prljave poslove, onaj prvi najviše, neću da ga imenujem, nije tu pa neću da ga imenujem. I kod nas ta seljačka policija, umešana i u trgovinu kola, i u krađu kola, i trgovinu drogom, i drogoši iz Beograda dolaze tu javno, rade. A šta misliš šta je tek u Beogradu? Evo, sad je sve hapšenjem ti 30 ljudi dokazano mnogo stvari, ali oni to drže. Ne, on će se suditi, Jovanjica, jer bilo umešano neki 7-8 policajaca. Bili su u pritvoru 48 sati pušteni. A zašto su pušteni? Zašto pušteni? Znaš, njima će se suditi. Nikad se njima neće suditi. Sudit će se, ali će se to odugulačiti 10 godina i na kraju nikom ništa, jel tak, tresla se gora, rodio se miš, završeno. Jovanjica, ona će, nikada taj čovjek neće biti osuđen, nikada. Ako treba, već su najavili iz Njemačke neke analize, ako treba doći iz Kanade analize, doći analize iz onog svijeta, brate moj, ako treba, samo da operu da to nije droga, to je vjerovatno toliko korisno za ovu državu da će njemu do kraja dati orden. Orden će mu dati, čovjek je proizvodio tako nešto dobro za ovu državu da je to strašno. E sad ja njega pitam, otkud da Saše Holića, rođeni brat, radi tu u tom stakleniku gdje se radila ta droga? Kad je Saše Holića, brat dokazani drogoš, znači dokazani, bio na lečenju, bio u prvu zatvoru, poslije bio na lečenju. I još par njih koji su iz Beograda, ali ja tvrdim za Sašu Holića, otkud da on radi tu sa drogom? Onako je
lečeni narkoman. Otkud si njega pustio da radi, ako to nije droga, ne kanabis, taj što je kao za lečenje, jel? Otkuda si njega stavio tu? Ne, on se razume u tu travu. I on zna. I on je, sve ove žene su radile u drugim onima tamo u koje su obilazili, koje se moglo doći, ali ta jedan, dva plastenika u kojem se to sve održavalo, tri, koliko je ja i ne znam, nisam ja nikad bio tamo, niti imam želju da idem, tu su radili Saša, Saše Kolića, brat, Stevan, Srđan, kako zove, ne znam, i nije mi ni bitan u životu, čak mi nije ni njegov brat više bitan, jer sam se uverio da je to jedna obična bitanga. Otkuda on radi tamo i takvi kao on? Znači, sve je to istina. Nije narod lud. Na kraju, taj se čovjek toliko osilio da je on stavio, pazi, pored toliko ubeđivanja predsjednika da ne može niko da nosi blinkere, ovo ono, jedan vlasnik jedne obične farme kanabisa i ne znam nija paradajza i krastavaca i ne znam čega, on stavlja na Audi, stavlja blinkere, on nosi neku službenu. Sve se on okružio takvima. I sad kad mu se potkrade tako neki Slina i kad mu se pokrade neka Obradovićka i ovi neki, pa znaš, eto, alo bre zemljače, sve lopo do lopo, sve lopo do lopo. Pa lako je zadužiti državu, lako je zadužiti državu, prodati, pošto je prodat PKB za nula para, poklonio ga. Pa što ga je poklonio? Ima veću površinu nego ceo Beograd. Malo veću, ne mnogo. Malo veću. Koliko god je ceo Beograd, toliki je PKB i još nešto malo. I ti ga pokloniš. Što si ti to poklonio? Drugo je kad ti prodaš, a drugo je kad pokloniš. Što si ti to poklonio? To je stvarano od 45. do onog momenta dok ga ti nisi prodao. U tom stvaranju malo si ti učestvovao, gospodine, ali si zato prvi na prodaji. Jel? Pa ne, moj brate, nisam ja, ja 100% tvrdim, kažem, da su sve dosadašnje vlasti grozne i lopovi i prevaranti. Ja ne znam, ima jedan jedini čovjek koji stvarno nema ništa od politike, nije uzeo ništa, to je Milan Paroški, koga su najurili iz politike, on stvarno nije uzeo ništa u politici, a ovi svi drugi, najobičniji lokalci, evo ja znam tu komšiju koji je bio 2 mjeseca predsjednik mjesne zajednice, kupio džipa odmah. Pa ja kam, komšija, jesi ti toliko glup? Kaže on, zašto? Pa di se kupuje džip, sačekaj malo bre, pička ti matra. Ti 2 mjeseca si predsjednik mjesne zajednice, ti kupio džipa. I ovi vidjeli isto i odmah ga posle 15 dana najurili. Znači, ti mnogo kradeš. Pravo je onaj Velja lopov kad je rekao, ljudi, malo kraduckajte. Nisu ga ljudi razumeli, Velja je lopov velik, Velja se nakro naopako. I sad Velja baš briga. Velju baš briga. Ali nije Velja jedini. Da je Velja jedini, Srbi bi ga nosili, ne bi ni znali da postoji Velja. Ali mi imamo u svakom selu, u svakom gradu, u selu po 20 Velja, u gradu po 120. A u ovim većim gradovima da ne govorimo, jel? Treba to izdržati. I onda se mi zadužujemo. Naš dug se i ne zna koliki je. Verovatno su moji pravnuci već zaduženi, verovatno. Ne zna se koliki je. Prodato je, ne zna se ni šta je prodato. I onda samo Marinika Tepić, Đilas, Šolak, oni su strašni. On je opsednut njima. On je njima opsednut. Zašto? Zemljače, vodi svoju brigu, vodi državu, ti kažeš da si ti predsjednik svih građana, nisi. Ti si predsjednik samo članova SNS. Ti si, gospodine Aleksandre Vučiću, predsjednik članova SNS i to samo poslušnika. Jer ti, brate, kad ti treba ljudstvo, ti lepo samo kažeš onom svome, vidi,
Pazova 400 da dovede u Beograd, Inđija 300, Novi Sad 1000, ti samo daš kvotu. Nema toga koji neće ispuniti. Šta da džokej dođe bez 400 ljudi iz Stare Pazove? Odakle njemu muda da on dođe kad ga je stvorio Vučić jedan i drugi. Jedan i drugi Vučić ga stvorili. Odakle on da ne dovede 400 ljudi ili ovaj iz Inđije Gak ili šta ja znam, onaj mali Ćelavi iz Vučićević iz Novog Sada da ne dovede 1000 ljudi u Beograd. Ja se sećam jedne gluposti Jorgovanke Tabaković kad je rekla, ne, Brnabićke, izvinjam se, gospođi Tabaković. Kad je Brnabić ga rekla, bilo je prvo u Novom Sadu, zbor pa je onda bilo u Beogradu. U Novom Sadu je bilo toliko i toliko. U Beogradu će biti toliko i toliko, ja garantujem. Ja garantujem. Jer će Vučić da naredi dovede toliko ljudi. I doveli su toliko ljudi. To je Tito radio i on. I niko pre toga ni posle toga neće raditi. To je, e sad ne znam, ovo ovaj, malo je više krenulo. Izgleda da je srpski narod malo počeo slobodnije da diše. Izgleda da je srpski narod malo izgubio straha. Jer pazi da ti kažem, rat je dugo trajao. Onda posle rata svašta se izdešavalo. Pa su ljudi živjeli u strahu. Međutim, ljudima je došlo što kažu do nokata. Pa ko veli idi u pičku materinu, znamo mi za gore od ovoga, ali ovo je strašno. Bolje da kupujem godinu i dana ko treba benzina flaše, ali da znam čiji je NIS, čiji je EPS, čiji je... Čoveče Boži, nama rukovode kriminalci i nepismeni ljudi državom. Nama rukovode kriminalci i nepismeni ljudi. Nama rukovodi Marijan Rističević. Nama rukovodi ovaj Srđan Kružević. Kupio diplomu srednje škole u 23. godini, kupio diplomu za 8 mjeseci postao. Pazi, za 8 mjeseci čovjek je postao ovaj diplomirani ekonomista. Evo, to ću da dokažem i da pokažem. Evo, uzmi njegove dve diplome. Ovdje piše kad je rođen i kad je diplomirao. U stvari nije diplomirao, nego položio maturski. E, pročitaj naglas i stavi tamo da se vidi. Položio je maturski ispit u Novom Sadu 26.6.2000. godine. A kad je rođen? 77. Koliko je to imao godina? Da, 23 godine. Evo, on je mene tužio da ja lažem, a ja sam rekao da je sa 23 godine dobio diplomu. On je mene tužio da lažem. Jel ja lažem ili laže papir? Evo, ovde piše, da. Evo, ovde piše, znači, dole datum. I ta diploma, jel vidiš ti gore pečat? Vidi se malo šta, nešto. Šta, vidi da. Se krug, ne vidi da, se pečat. Da, da, da. Znaš da. Šta je pečat? Udariš i na pečatu piše, a tu se vidi samo krug i ništa više. Pročitaj šta piše u krugu. Ne može, piše ništa. Ne može da se vidi. Onda to nije pečat. Da. Onda to nije pečat. Da, a vidi znači, sad ovdje, ovo je elektrotehnička škola, znači srednja škola. A vidi sad ovdje kad je postao ovaj diplomirani ekonomista. Piše tamo upisan. Da. Da, da, upisao je 2011. A 2011. 2012. Da, znači to je, to je ajde, kažemo, jesen, to jesen. Je jesen 10. mjesec kad se upisuju ljudi na fakultet. Da, a kad da. Je diplomirao? Pa diplomirao je 16.6.2012. Znači za ajde da kažemo 8-9 mjeseci. Da. Za 8 mjeseci. Da, je završio, evo, piše studije na Fakultetu za ekonomiju i inženjerski menadžment u Novom Sadu, na ekonomskom smeru. Znači, evo. I šta je postao? Diplomirani ekonomista. Diplomirani ekonomista. I sad pazi. Da, to je ta diploma. Evo, to je ta diploma. Da. On je sada sa tom diplomom generalni direktor Vojvodina Vode. Pazi, Vojvodina Vode zapošljava par hiljada ljudi. On je generalni direktor Vojvodina Vode sa tom diplomom. Zumeš? Blesavi Mile Ulemek Talasa s njegovom diplomom
ovi ćute koji treba da to vide i to će polako preći u zaborav i on će ostati kao direktor tu i on će tu firmu dovesti ko zna do čega, a on je direktor. Evo viš čim. Čoveče, ne vodi se računa ni ko radi, ni ko zarađuje, ni ko plaća porez, ni šta. Mi sad, ajde se vratimo sad na još nešto. Kad smo već kod ti diploma i novaca i svega. Vidi sad pevači. Mi sad imat ćemo problem sa alejom zaslužnih građana. Mi sad kako i pevač umre u aleji zaslužnih građana. Evo mi ćemo sutra i Sašu Popovića. Pogledaj šta je kupio. Za 300.000 kupio polovan auto. Ima automobila za 800... Polovan auto, da. Za 300.000. Za 300.000. Evo, Saša Popović. Popović kupio Maybach za 300.000 evra i to polovan. Ima polovne automobile u vrednosti 800.000. Pa izvini, koliko on to zarađuje? On je, Saša Popović je postao 90. godina, tamo negdje pred 2000. godinu, postao je neka zvezda, nešto, jel? Pa je se možda 20 godina toliko zaraditi da 800.000 otvojiš za polovne automobile? Ha? Pa evo, izgleda da može. Jel vidiš? Jel ta ikad čuo za porez? Jel to mi kad šta oporezovano? Jel taj nekom polaže račune koliko zarađuje i šta radi? Oni dovedu klince tamo, zajebavaju i klinci pevaju, trude se, onda oni kažu dobar si ovo, ono, ovi svi glasaju, to ide, ne znaš gde ide, kako ide i milioni se uzimaju u državi Srbiji. Milioni se uzimaju. Brena je dva puta uhvaćena u krađi struje, nikad ništa, vila u Americi, vila na moru, vila na Bežanijskoj kosi i redom. Ajde, one Mirković je muže, biznismen 100 godina u Austriji, razume, čovjek je 100 godina biznismen, bavi se čovjek pravim poslovima i ona žena sad je počela malo da priča o sebi i tom, nigdje radila je pošteno svoj posao i to je samo mužev kapital. Brate moj, šta je ovo? Ali evo, on kaže da je to novac zarađen od prodaje Grand produkcije. Nemoj zajebavati. Da, i kaže evo... A kako je došao do Grand produkcije? Pa to ne znam. A? Ne znam. Kaže, odlučio da uloži sav novac da sebi ugađa, taj od prodaje Grand produkcije. Da uloži sav novac u polovne automobile. U čega će živeti jadnik? Ako sve kupi polovne automobile... Kaže, u penzije. Moram ga ja zvati da mu kažem da sačuva pare, u čega će živeti jadnik. Meni njega žao. Ne, moj brate je moj. Meni pa njega... ima penziju, kaže. A ima penziju? A u bok te jebo. Kolika mu je penzija? Mala, da? Pa da. Vidi, čega god se mi dohvatimo ovde i gde god zagrebemo, naiđemo na kriminal i na lopovluk. Jednom rečju, Mihajlo Ulem možda kaže ovako, ovo je lopovska država. Koju vode lopovi? Nek me zatvore, nek me vode u zatvor, nek me saslušavaju, mogu sve da rade, ne mogu da me ubiju, ne mogu da me jebu. To ne mogu. Jer sam mator, razumeš, a ne mogu ni da me ubiju. Prema tome, ja tvrdim da je ovo lopovska država, da ovu državu vode lopovi. I da je ovo ogrezlo sve u kriminal i lopovluk. Sve. Ovo je strašno. Devojke koje su trebale sutra da se udaju, da stvaraju familiju, od nje su napravili neke starlete, uvek je bilo kurve. Pazi, kerova, znaš šta su kerovi? Psi. Znači, da, kerova. I mi kažemo kerovi. Isti. Kerova, da. Krivog drveta i kurvi nikad neće nestati. To nikad neće nestati. Kako je sveta i veka kurje bilo, kaže, idu dvoje mladi ulicom,
savremeno vreme došlo, dvoje mladi se grle, idu ulicom, dve babe sede. Jao Bože, Bože, šta je ovo? Ovo nekad nije bilo. Jezda sam ja devojkom dvoje dece imala, ovog nije bilo. Znači, bilo je kurvetina uvek, da li u kuruzima, da li za slamom, da li negdje tamo u šumi, u potoku, kurvi je uvek bilo. Razumeš? Ali, brate, ovako javno, ovo je strašno. Devojke od 18 godina, 17 godina, uzmi onu minu Vrbaške iz Indije, 17 i po godina, ona se već reklamirala, već je bila u parovima i ona je već pričala koliko je popušila kuraca i koliko je primila. To nije sramota. To nije sramota. Da ne govorimo za sve ostale, mi smo to zvali kurvetine, to su sad starlete, blogerke i ne znam već kako ih zovu. To je stvarno sramota, brate moj, si surde napumpane, usne napumpane, dupeta napumpana. Pa idi bre u pičku materno. To je strašno. Živimo u jednom nenormalnom svetu. I to nije dobro. To nije dobro. Dokle će to da traje, ja ne znam. Ali, ako se ne oduzmemo pameti, nije dobro. Ako mi ne vratimo škole, da deca idu redovno u školu, da redovno idu na zanate, da se ove diplome ponište, kao što su uhapsili Trivu Ivkovića, pa ga držali par dana, treba da ga vrate u zatvor i njega i sve njegove. Jer evo vidi, ja sam znao do toga nema ništa, u Smederevu se vodio sud 10 godina za one diplome i nikom ništa. Tako i ovo. Ako ove diplome ne ponište i ako te ljude ne skinu sa dužnosti, ako sve diplome ne ponište kupljene i ne počnu da vraćaju ljude sa pravim diplomama i ne počnu da se uče zanati, mi smo najebali. Ne možemo mi živjeti od Mokre Gore i od par sela. Etno, ovo etno, ono. Šta ti je etno? Daš kokoški koncentrat, ona dva jajeta danas i ti nosiš i kažeš etno jaje, brate moj, to je... Ja sam gledao jednu emisiju, dobro se setio. Volim ja da gledam te poljoprivredne emisije, ako nisam neki veliki poljoprivred, nikad nisam ni bio. Ali... Znaš kako je, seljačko dete, i gledam ja jednu emisiju i priča čovjek, vadi jabuke. Ceo voćnjak vadi i stvaru prikazuje tamo gdje vade mašine, ovi tamo jedni seku i trpaju na prikolice. Ne mogu ja ljudi, ne vredi. Ja sam to zamislio drugčije, dođe moja unuka, kaže, deda, mogu li uzeti ovu jabuku? Može, sine, to je neprskano, samo uzmi, nema problema. I nastavi priču. Kaže, idem ja na posao, moj sin dolazi. Šta ćeš, sine, da radiš? Idem da prskam. Ja kažem, ženi, jel ti slušaš ovo kad slušam? Pa ti više ovu budalu. Pa bar kad su oni montirali taj njihov, jel idi vi kad ovo dođete, vi ćete nešto tamo montirati i čačkati, nemoj da nešto izbacite, onda više nećete doći ovdje, sigurno budite, ali vi pogledajte, jel, to, pa onda pustite. Kad su montirali, mogli su da vide. Prvo priča, uzmi unuka, ne prskan, onda dolazi sin da prska. Nema neprskanoga, nema. To su samo izmislili i daju im kao neke subvencije, nešto, mažu im oči, ljudi se bave glupostima, razumeš, oni imaju određeni broj ljudi kojim oni daju, to su njihovi članovi. Sad sam bio tu, opet se vraćam na te Nove Karlovce, odakle je Siniša Mali, njegovo poreklo. Tu su sad jednom čovjeku davali, pošto drži krava dosta, pa su mu davali subvencije, pa je bio Nedimović, pa su se tamo slikali, šta ja znam. Ali to je čovjek koji je u SNS, pa je on učlanio. Pitam ja jednoga, koliko imaš godina? Kaže on 70, pa reko, čujem da se učlanio sa prvenik dan, kad je ovaj dobio subvencije. Pa kaže, jesam, mile. Pa čekaj, reko, jel tebi trebalo 10 godina, si toliko glup da ti trebalo 10 godina da shvatiš da je SNS dobar? Jel oni 10 godina su na vlasti? I ti se sad učlanio pre 15 dana. Jer tebi trebalo 10 godina da shvatiš da je Vučić dobar, što si nisi učlanio 2012.
Pa ne, znaš, drugo, šta će tebi u 70 godina, ko će te pomoći u 70, šta tebi treba SNS u 70 godina? Ti žena živite sami, kaže da. Di su ti čerke? Udate. Koliko imaš zemlje? Ne znam koliko je rekao da ima zemlje. I? Imaš penziju? Imam. I? Šta je bilo? Šta ti očekuješ od SNS? Pa ne, eto, on i ne zna, jadnik, zašto se učanio. On i ne zna. 10 godina gluperda slušao SNS i sad došao se učani. Eto, nagovorili ga, je on rođak s tim što je dobio. Ajde, kaže, učani se. I on potpisao, ne znam ni šta je potpisao, ni pičke mater. To ti je to. Pomenuli ste reality, jedan od ljudi koji su gostovali kod nas i rekli da su bili u vašoj jedinici, Kristijan Golubović. E, on je bio isto u realityju i on je pominjao u toj emisiji da je bio na ratištu i da je se borio za... Vidi, ja sam jako lepo ispričao Kristijanu celu istoriju, ne misleći da ga vređam uopšte. Znači, jednu golu istinu sam ispričao njemu, a to je, da se ponovim i da ponovim priču ukratko, Kristijan Golubović nikada nije obukao uniformu Srpske dočke garde. Kristijan Golubović nikada na ratištu nije bio. On je bio na drugim ratištima, čovjek je vodio takav život i bio na drugim ratištima, beogradskim, minhenskim i šta ja znam, ali na ratištu Slavoniji, Bosni, Dalmaciji, gdje se to bilo, Kristijan Golubović nije bio. Kristijan Golubović je imao tu čast da bude prijatelj sa Legijom. Rastali su se, šta ja znam kad se rastali, Legija odšla za Francusku, za Italiju, kakva je to greška, šta se to desilo. Uglavnom, Legija se vraća posle 7-8 godina, postaje pukovnik Srpske dočke garde, ovoga deportuju iz Nemačke, posle toga opet neka sranja, suđenje, pošto je on, ima muda, ne može se kaže za Kristijana Golubovića, on ima muda, znaš. On, brate moj, kad nešto naumi, on to i uradi. On je skočio iz suda sa drugog, trećeg sprata i pobegao. Kako je on uspeo, ja ne znam, ali on, nisu ga našli, on se sklonio tamo u neki park gdje se sklonio. Mene su uveče zvali, Željko me zvao, ja odlazim tamo, ali mi je on rekao puna ratna sprema, šta je sad rat, nije puna ratna sprema, ja odšao tamo, kaže javi se Sinovcu. Jer mi smo tako odazivali, pošto smo mi rođaci, koliko smo mi bliski, rođaci, koliko smo dalje, to nije bitno, on je Ulemek, ja sam Ulemek, on je iz sela Pecke, moje poreklo iz sela Pecke, znači, mi smo rođaci, koliko kažem bliski, dalje to nije bitno. I šta je bilo Sinovac, on prvog dana on mene zove stric, ja njega Sinovac, kaže imam drugara koji je najebo, treba ga prebaciti u Erdut. A kaže, ovo je policija, autoput, ovamo, ipak ti treba ideš, prođeš kroz Novi Sad, kroz Pazovu, kroz Boga Oca da odeš u Erdut, imaš par sela da prođeš, jel? Da li ćeš ići na Bačku Palanku, da li ćeš ići ovamo na okolo na Rumenku i šta ti ja znam. Kam ja, vidite, momci, nije problem, zato je Željko rekao uniforma i to, ja rotaciju, vozite za mnom. Ja sam njih proveo u Erdut. Nisam ja njega to večer ni video. Jesam ja završio moje da, jer mogu da ide, može, zdravo momci, sutra da me zovu. Dolazi u Erdut, šta je sada? Ja tamo, to je gomila mesa, to je velika ljudina u tri pičke materine, tetoviran, šaren, ali je nateko ko bećarski kurac. On je 17 šašenja imao na zglobovima i na rukama i na nogama. Jednog preloma nije imao, a iskočio sa drugog, trećeg sprata iz suda. A znaš da je sud malo višli i novosadski, i beogradski, jebo materom s velike visine bubno dole, da nijedan prelom nije imao. Kaže, ne jauče on jebo mamu svoju. Ne jauče on. Ali on nateko.
kaže, daj negdje kod lekara, ja se sjetim babastane pokojne, sad ga ja stavim u kola, dovedem ga kod babastane, jedva smo mi njega izneli. Ima tu mnogo mesa, ima tu kosti, ima tu svega, veliki on, familiju mu jebe. Kaže babastana, gdje si ovog našao, pravio sam u pičku, u materinu, zajebao se ja. Ona je njemu našla 17 iščešenja. Ona je njemu vukla ruke, prste, kolena, zglobove. Nije rekao, a, pička mu materina. Što je, je, šta ima tu? Šta sad treba svaki dan na masaže, na ono, gdje ga smestiti? Ja ga dovedem tu kod mene u prizemlje dole. Tu je on bio neki 10, 15, 20 dana. I kad je već on došao sebi kako treba, počeo on da landara po Novoj Pazovi, ne znam ovo, ono, već je on tamo našao neke svoje pajtose. Ja kažem, nemoj, ako misliš ići s njima, nemoj dolaziti kod mene, nemoj nalačiti policiju na vrat, idi u pičku maternu. Ipak policija, ne mogu ja da budem đubre, policija je malo cenila i to moje ratište i ovo ono, pustička mila, ajde, ima te njegove, jebi, ne dolaze, mogli su oni, brate moji, da provale kod mene u kuću, da mi jebu kevu, da opkole kuću, da uhapse njega, da i ja krijem. Nisam ja mogao biti osuđen, brate moj, nisam, nije on bio ubica, nije on nikog ubio, jel? Ali stvaram probleme. Ja ga mani se, ne, jednom op, doleću on i pokojni golub. Ja u milicija blokirala golubu u kuću i ja goluba ostavim, sačkaj ti, pa posle otidni, zato ovo nema poternice, nema ništa. Ovog odvezem u Banovce, u stvari odvezem u bojicu u Banovce. Rekao, večeras dolazim po tebe i ja ga odvezem u Erdut. Da, rekao, ostani tu, ide u pičku maternu. Sad je on zdrav. Nije prošlo dva dana, Željko me zove. Da mi jebe i tatu, i mamu, i meni, i Legi, i onom idiotu. Sklanjaj onog idiota odande, ubiću te mamu, ti jebem, šta si odveo. On tamo počeo da postrojava, da jebe ljudima mater, razumeš? Šta da radim s njim? Ja ga odvedem kod nekog Gline u Bačku Palanku. I tamo ga ostaje. On je kod Gline bio jedno mjesec dana, mjesec i po, i došli su iz Beograda. I zovu mene kod Gline, ja odem, kaže tako, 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 daj, kaže, ovaj, pošto on tebe sluša, ajde zovi ga da završimo to suđenje, ja obećavam kao načelnik, ne znam kojeg odelenja, neki Kočović, ja obećavam da će on biti oslobođen, to jest dobit će zatvora koliko je bio u istragi, bio neki 4-5 mjeseci i bit će pušten. Ja zovem njega, on dolazi u kratkim pantalonama sa koltom za pojasom, ovi gledaju, kažem ja njemu, sedi tako, tako, to je taj, to je taj, dogovor je takav, kaže on njemu, slušaj zemljače, idem ja s vama, nije problem, svako ne može ići tako na oružje, dobro, kad ostavit ću ja pukiju, pištolj, sve u redu, ali kaže, vidi ovako, ne budem li oslobođen, pobiću ti celu familiju, poslije ću i tebe ubiti. Čovjek u kafani pred nas 10 ljudi. Ovaj čovjek kaže, Kristijane, nisam ja došao da se igram. Igre, ja sam, nisam balavac, ja sam ozbiljen čovjek. Znam ko mi je obećao i tako će i biti. I stvarno, odvedu njega u Beograd. Ujutro sam i ja bio na sudu. On je dobio, koliko je robio, toliko je osuđen. Neki 5-5,5 mjeseci je robio, toliko je bio osuđen i ima se pustiti odma. Puštenje, vratili smo se ovdje kod mene u kafanu, tu smo svi ručali, ti policajci i on i društvo, normalno vratio mu i taj pištolj. Poslije toga se ja i on sreli još 2-3 puta, sreli smo se kad je bio ranjen i ne znam šta smo se još jednom 2 put sreli i
to je cela priča. Nikada, znači nikada, ne znam zašto je to njemu potrebno, jer vidio ti kažem, ništa nije, ranije sam rekao, ništa nije slučajno i ništa nije, znači, ako ljudi kažu da su laži kratke noge, to je tačno. Ti možda lažeš godinu, dve, tri, pet, jednog momenta se dokaže da to nije tako. Šta ćemo onda? Zašto je njemu potrebno? On ima tu svoju burnu prošlost, on je radio to što je radio. Eto vidiš, čak je mnogima simpatičan, pa su ga odveli tamo u taj reality, šta ti ja znam, pa je na konto njega taj Mitrović je uzeo milione, jel? To je isto prevarant jedan Vučićev. U stvari on je prevarant Mire Marković, ona ga je napravila. Ona je stvorila od njega, čovjek je multimilijarder, čak je platio da njegov sin robija, iako je ubio dete na pešačkom prelazu, jel, na crveno svetlo i šta ti ja znam. Ja mu ne želim ništa drugo nego eto da i on tako nešto lepo doživi u svom životu, jel? Tako da, Burazeru moj, ne vidim čemu to da se ti hvališ, bio sam u gardi. Pa nije ta garda toliko baš, kao kad Hercegovci kažu mi smo Crnogorci. Nije ta garda to nešto sveto, zašto? Nisam stigao da budem u gardi zbog godina, zbog zatvora, zbog žene i dece, zbog toga što Željko bio zaguljen, bio sam kod Šešelja ili bio sam u JNA. Zašto moraju svi? Pa da su svi bili u gardi, mi ne bi imali 600 i nešto ljudi, mi bi imali 16.000 ljudi, jel? Tako da, čemu to, zašto se kititi tuđim perjem? Patka što ima njeno perje, ono šareno, to njoj odgovara, jel? Onaj papagaj što ima svoje perje, njemu to odgovara. Nemoj ti sad skidati papagaja perje i stavljati na kokošku, ne leži joj, jel? Kokoški treba duže perje nek papagaju, znači ne leži joj. Glupo mi je. Da li ste se pomirili sa Nebojšom Tubićem, Žabce? Pa nisam se ja s njim ni svađao. On je za mene polovina čovjeka, najbolje u životu, meni je njega žao. On je jednostavno u novinama, čini mi se da imam te novine ovdje, on je jednostavno u novinama dao izjavu kako je on svjedočio protiv mene Ceci. Što je to totalna nebuloza, on na sudu nije ni bio, mog svjedoka ni jednoga sud nije prihvatio. Nije prihvatio ni Cecinoga. Znači, svjedoci kod nas nisu bili, čak nisu prihvatili ni Pajinu izjavu. Ni to nisu prihvatili. Tako da, ja ne znam, aj sad nije bitno, nemoj da tražim. Nego tu ima nešto drugo. On je hteo da mi damo zajedno intervju, ja sam rekao, vidi Žabac, mi smo prijatelji dugo godina, ja tebe gotivim ovako kao čovjeka, sada mi te je žao kroz čega si prošao, ali ja i ti da dajemo zajedno izjavu ne možemo, iz razloga što ja imam svoju priču, ti imaš svoju. Ti si radio jednu stvar, ja sam radio drugu. Mi nikada nismo radili isto. Družili smo se, dolazio si kod mene na slavu sa Arkanom, sve je to u redu, ja to sve prihvatam i to je sve tako. Međutim, u razeru moj, ja imam svoju neku životnu priču, ja ne želim da me niko sutra sretni da kaže, ali si se izlagao u pičku materno. A ti si dečko koji si najebao u životu. To sam njemu pokušao da objasnim u kafani posle suđenja. Ti si dečko koji si najebao u životu. Tebi je
dobar deo mozga izbačen iz glave, ti si dečko bolestan, ti pričaš nebuloze. I sad, brate moj, da ti pričaš te tvoje nebuloze, lako ćemo mi tebi, brate, zvaćemo Žabca, pa ćemo napraviti jednu emisiju sa Žabcom, 100 puta si bio po tim novinama. Ne, on je hteo, jer on je jedno vreme, ne znam zašto, ali je bio ogorčen sa Cecom, ne znam zbog čega. Međutim, vidiš, on to brzo se preorijentiše, brzo on zaboravi šta je pričao i on je posle posle kratkog vremena kad sam ga ja to odbio, on je pojavio se, Kurir sad ima svoju televiziju. Ja to nisam ni znao, Kurir ima svoju televiziju. I odjednom zove me čovjek i kaže, ej, pa jesi čitao u Kuriru šta? Ja uzmem Kurir, pa nema ništa. Ma ne, kaže, ovo na internetu što je izašlo, sutra će to u novinama. I žena okrene i pokaže mi kako je Žabac dao izjavu, da je on bio na sudu i da je svedočio protiv mene u Cecinu korist. Ja ga nazovem i on se javi. Ja kažem, šta je ovo? Ne, nisam ja to. Sutra dan izađe u Kuriru i njegova slika i Cecina i Legijina. S tim što je ovaj iz Kurira budala neka pisao, Žabac okrenuo Legiji leđa. Pa nisam ja Legija. Nisam, ja sam Mihajlo Ulemek, neko me zvao Puki, neko ovo ono, ali ja sam Mihajlo Legija i Milorad Ulemek. Što su oni, to su budale u Kuriru. I ja ga zovem ponovo i kažem, preko pa evo izašlo je u novinama, pa ne znam ja, to su neke budale, nije tačno, ja ga više nisam ni zvao. Šta da ga ja masiram? Onda neki kažu, tuži Kurir, tuži njega, neću. Neće, tužim ni Kurir ni njega. Da se povlačim po sudovima. Za čega? Tužim i tražim 100.000, 200.000, za čega? Ako si me uredio. Kako ja sad određujem za koliko para si ti mene uredio? Ti možeš meni da prodaš telefon i da kažeš to košta toliko. Da im prodaš auto, to košta toliko. Jel? Muzika, pevač, evo ti pare, pevaj mi toliko. Ej, pesma 1.000 dinara, 1.000, evo ti 2.000, pevaj 2 pesme. Ali, brate, ja tražim 100.000, 500.000, 200.000, što si me uredio. Duševni bol. Ceca kaže, toliko je ona duševno obolela za 500.000. E onda je sud doneo odluku za 120.000. Umanjio je njen duševni bol i za 120.000. Eto. Znači, duševni bol ima svoju vrednost. To nisam znao. Sad ja, kad budem hteo nekog da vređam, onda će ga pitan, do koliko para hoćeš da te vređam? Do koliko para hoćeš da duševno oboliš? Jer ti dosta do 50.000, do 100.000, pa se nagodim odmah, jel? Evo vidi, ja sam te uvredio i duševno si obolo do 100.000. Evo ti 100.000, nemoj da me tužiš, jel? Može i tako, da se ne tužimo. Ali to samo ima u državi Srbiji. To nigde više nema. Samo u državi Srbiji. A čak je to krivično delo. Pa ako je krivično delo, onda treba krivično da odgovaram. Onda ne može novčano. Novčano može kad je parnica i kad je prekršajno. Krivično, brate, je od 3 meseca do 8 godina, to je u saobraćaju, ne znam, od 5 godina do 15 godina ubistvo, obično od 10 godina do 40 godina svirepo, ne znam, sad ima i doživotno. Znači, to su krivična dela koja se ne mogu novcem platiti. Ne vidiš duševni bol, nagodiš se i plaćaš novcem za koliko para hoćeš da čovjek duševno obole. To je u državi Srbiji. Stavimo na papir i komu jebe mater. To je to. Ha. A Žabac je govorio između ostalog i da je Arkana koštalo to što se upleo u fudbal i kaže da je da je njegov sukup sa Skoletom u stvari vidi ja ti kažem. Za onog Lazetića, malo ljudi zna zašto je Arkan ubijen. Mogu ja da pričam moju priču, Žabac svoju, ovaj svoju. Malo ljudi zna zašto je Željko ubijen. Željka je ubila država. Nema veze sa fudbalom. Vidi, on je u fudbalu
ja bih voleo da mi se bilo ko javi od fudbalski ti ili od igrača ili od sudija ili od uopšte ti sportski radnika da mi se javi koga je Željko oštetio u fudbalu. U tom fudbalu je Željko bio prepošten. Prepošten. Znači svaki igrač je bio plaćen. Ja sam zapamtio tog Babea i tamo još neke, i one starije, razumeš, ove posle druge nisam ni... Grozdić, Ranković, Grozdić, Lukić. To su sve momci pravi Lazetić. Bili koji su gledali u Željka i koje je on plaćao. Znači svaki njihov korak je bio plaćen, ali su oni igrali. E sad ću vam ispričati da vidite koliko je Željko bio pošten u fudbalu. Ja sam živ, mnogi svedoci su živi, Željko nije, ali je živi taj Karadžić. Tomislav Karadžić. Tomislav Karadžić. Hvala Bogu, nije živ ni Jerković, da posvedoči, ali je Karadžić živ i ima još par živi ljudi. Zove on mene, kaže spremaj se, idemo u Suboticu, igramo sa Spartakom. Nikakav problem. Koliko znate, tu od Stare Pazove prema Novom Sadu na kilometre je naplatna rampa. Pitam ja koliko vas ide, kako ide, 4-5 džipova. Ja sam bio dobar s tim ljudima i dan danas sad više i ne znam, toliko i ne idem tim autoputem. Ranije sam bio dobar s tim ljudima, radili mahom ti Pazovče na autoputu. I ja odem ranije i kažem, momci, otvorite ovu rampu ovdje zadnju. Ja tu stavim moj džip. Sad tu su bile, čini mi se da su već bili mobilni telefoni, ali nije bitno, imali smo Motorola i to. I on javlja, krenuli su i kao tu su. Gdje sam ja, rekao, ja sam na autoputu, otvorena mi je rampa i kad su oni stvarno naišli, rampa otvorena, moj džip, rekao, parkiran, zadnja rampa, desno je otvorena, prolaste. Šta sad da staju 4-5 džipova, da staju, da plaćaju, nije bitno plaćanje. Ali nema zadržavanja, teraj, jel? Ja sam jednom tako svadbu celu platio, bilo 3-4 kola, tad nisam rekao otvorite, tad sam rekao toliko ima kola, evo pare, nemoj da mi zadržavaš celu kolonu iz Kovilja. Ženio se moj nećak, pravio svadbu u Pazitu kod mene u sali, ja sam otvorio isto tako rampu sa strane, ali sam pitao ko ide i koliko ima kola i platio. Ovo nisam platio, ide Arkan, 3-4-5 džipova, nije problem, Puki, Mile, kako su me nazvali, nije bitno. I kad su oni protutnjali, sedam ja u džipi za njim, je on, bravo pukovniče, tako se radi, jel? Sve u redu i odeo mi u Suboticu. Dobro. Što to je Spartak, jer u kurac je u odnosu na Obilić. Međutim, Obilić u taj dan nije bio dan. Bog te jebo, ne ide to kako treba. Na polu vremenu ulazi Jerković i kaže ovako, komandante, ja vam nešto kažem, pričaj, pa kaže nasamo, što nasamo, pričaj, idi bre u pičku materinu, ću ja da krijem pred ulemekom, pred ovime, šta je? Kaže, Karadžić nudi 100.000 da mu pustite go da pobede. Nama ne znači ništa ta tri boda, a njemu znači. Nemamo ništa, mi smo već prvi pa prvi. Majku tijem čovjek odjednom pobelio, pozelenio, počeo da menja boje. Kad ga je ščepo da ti jebe mater, pičko jedna, govno jedno, 100.000, jebem te u 100.000, milion da mi da, ja da prodam utakmicu, majku ti jebem, pa ja sam stvorio klub koji ima da igra, ja neću sudiji da dam sem večere i ono što ga sleduje, majku ti jebem, da ubije čovjeka, skoči man, ide u pičku materu. Jerković se poplašio. Međutim, ima jedna stara izreka.
Kad treba da budeš jeben, gaće same spadaju. Drugo poluvreme Obilić izgubi. Izgubi s 1-0 od Spartaka. Ej, majku ti jebem. Evo tu su igrači, hvala Bogu, svi su tad bili mladi ljudi, svi su vjerojatno danas živi, što im želim svim srcem, jel? Mogu da potvrde ako hoće. On je prvo im jebao majku tamo, kad su došli u Beograd, svima je oduzeo vozila, svima je oduzeo, bili su mobilni telefoni, svima je oduzeo mobilne telefone i nisu smeli ne znam koliko vremena izaći iz kruga, ali već je bio onaj hotel urađen, nisu smeli izaći iz kruga, Obilić je ne znam koliko vremena. Majku vam jebem da ja izgubim od tog govneta, razumeš? Kakvi su ono igrači? Jel to je bio čovjek koji nije mogao da shvati da nešto ne može. Ti sad, on kaže, treba to i to. Kaže, komandante, to ne može, kako ne može? On to nije mogao da shvati da čovjek nešto ne može. Čim čovjek može da ide na mjesec, čovjek može sve. Znači, ne postoji da čovjek nešto ne može, to kod njega nije postojalo. To nije mogao da shvati, ti kažeš njemu, pa komandante, to ne može, molim, sve može. Sve može. Takav je bio on. I samo takav i nikakav drugčije. I takav nije odgovarao Srbiji koja je tad polako išla ovim putem do kojeg je sad došla. Jer ovo je već dno dna, a verovatno je to pripremljeno i ranije, jer od 90. godine mi stalno to nemamo, sve gori i gori. Naš dragi predsjednik, gospodin Vučić, on kaže oni prethodni. Naš dragi predsjednik Skupštine, dojuče potpredsjednik, pa ne znam šta je sve bio, gospodin Dačić, on kaže oni prethodni. Dačić je 30 godina u vlasti, Vučić je 20 godina. Koji su to prethodni za njih? Verovatno Tito. Verovatno oni misle na Tita, ali tako? Ne misle oni ni na Đilasa, ni na Tadića, ni na Koštunicu, oni misle na Tita. Samo Tito je za njih prethodni. Svi ostali su njihovi, jer su i oni s njima ili bili u vlasti, ili činili vlast. Jer te koalicije, to su čudo, jel? Eto vidiš, taj SPS, to su ti, brate moji, opasni ljudi. Oni obavezno pređu ti 10% i oni se prišljamče uz vlast. Dok su držali vlast, e sad, brate, pređu ti 10% i oni se prišljamče uz vlast i nema problema. I onda još dođu poltroni koje kakvi, čak Jovanović, Nataša i ona je prešla u SNS. Ona iz DS-a, iz Novog Sada, debela ona... Gordana Čomić. Gordana Čomić, ona je u SNS-a. Šta mu ona treba? Ona čak i nije u stranci, ali ministar. Šta mu ona treba, to mi nije jasno. Ona nije u stranci. Molim? Nije, ona nije u SNS-u, ali ona je uzeta kao ministar za... Što, zbog čega? Nešto za porodicu. Verovatno da se opravda za brljotine DS-a i SNS-a. To je DS-a i radikala, ili on je bio radikal. Pa je sad DS-o bio na vlasti, verovatno im je ostao dužan i osim rekli... Odužit ćeš se tako što ćeš da Čomički dati mjesto ministra. E, moj zemljač. Oni svi duži jedan drugom. Oni su svi dužni jedan drugom. Sramota. Da li vam je Arkan govorio o svom periodu kad je bio još kao klinac, kad je bio u domu pa se zakačio sa Isom Lerom, Džambom? Ne. Nije. Nije. Isu Leru sam jednom u životu video u Staroj Pazovi, jedan moj poznanik, prijatelj je držao taj noćni klub i to. I Isa Era je radio sa tim, Isa Lera, Era, Lera, i Lera. Lera, da. E, on je radio sa tim ženama, dovodio te, i on mu je doveo tu neke dve, tri ženske. One su tamo igrale oko onoga i izdavali kao rentakar, jel? I
To je tu bilo na početku Jana Čmelika ulice. Tu je on njih dovodio. Ja sam ušao u kafanu. On je tamo razgovarao i sad ja sam se odmah pored vrata. Tu je bio sto. Kako su izlazili napolje, mrake unutra, kako su izlazili napolje, ono svetlo s polja, obasjelo je i toga. I su leru i ovaj se vraća. Rekao, ko ti je taj, ne poznajem ga. Ti ne znaš Čika Mila, što bi trebao da znam. On glumac neki. Pa nek to je Isa Lero, njega Joe Džamba. Pazi, čuo sam. Ali nikad čovjeka, zašto meni treba? Zašto meni treba? Ciganština sa Dorčula. Jel? Jel on je brat neki pokojni? On je Džeju brat. Brat je Džeju. Šta će on meni? Čovjek radi svoj posao, radi sa ženama, radi sa kockom, radi sa ovim. Šta će on meni? Ja ne držim te klubove, ne držim, ja držim kafanu normalno, čovjek nikad kod mene nije dolazio. Pa ja sam mislio ti njega, znaš, ne znam ga. E, posle sam čuo da je ubijen, pa je tu priča, ubio ga Željko, ubio ga ovaj. Jer nešto sam ja samo načuo, ne od Željka, da je on se s njim potukao kao klinci u domu i da ga je ovaj ispičko. Ali ovaj stariji od njega. Ovaj stariji, Isa Lera je stariji od Željka par godina. I da je ovaj njega ispičko. Jer pazite ti kažem nešto. Željko nikad nije bildovo. Željko nikad nije pravio sklekove, razvio, ali je vodio zdrav život sportski. Vodio je zdrav sportski život, to jedno, znači nikad pušio, nikad pio, nikad on nije pio Coca-Colu i ne znam šta, on je pio samo prirodne sokove. A kad kažu bio sam sa njim, ne samo znam... Samo da završim. Napio drugo, se Arkan sa mnom i tako. Udala i udario sam petorici šamar zato što pili smo kafu, kafu nikad u životu nije pio. Pili smo kafu i napio se. Nikad u životu nije pio alkohol, nikad. Cigaru nije zapalio. Kakvi bre čoveč, ispričaš ti za cigaru. Sokovi, samo prirodni. Hranu, e, voleo je da jede slatko. Bio je sklon gojenju, ali je voleo slatko da jede. On je čak, postoji ta neka priča, ja ne znam, znači ja samo prenosim ono što je priča, da je pokojni ovaj Skole isto voleo da jede i on je zvao Skoleta i naruči šampite i gleda kako Skole jede šampite, onaj tako slatko to jeo, da je ovaj u tome uživo. Voleo je slatko, ali kažem, živeo je sportski život i sad ti, brašo moj, odjednom njega svrstavaš u tamo neke šta ti ja znam, on je imao srce veliko. On je veliko srce imao. On je mogao spotući sa svakim. Ne znajući kakav će epilog biti. Da li će dobiti baten, da li će dati. Ali je imao jako veliko srce. Tako da je tu sa Džambom kao klinac se potuko, dobio batina. Pokojni Ljuba Zemunac je 5 godina stariji bio od njega. Kad je došao u Italiju, priključio se tim našim barabama i, ej, mi znaš ovo, ono, ajmo, šamaranje, šaneri, drži, ne daj, džeparoši, nisu ni šaneri, nego džeparoši. I uveče, ovaj, idu nose pare da predaju gazdi. Jer gazda njima plaća stan, gazda njima daje za klopu, gazda njima daje izvestan deo. A ono što on uzima od njih, oni su njegovi vojnici, danas sutra padne jedan od njih, on plaća advokata. E, sve je to bilo fair igra, ništa to nije bilo taj Ljuba da izneverio nekog svog momka, sve. Ovo su sada pičketine, razumeš? Ono ranije su to sve bili fair momci, bili su mangupi, nisu bili klošari ni kriminalci, bili su mangupi. Taj Ljuba, ako je imao svoje vojnike i ako je uzimo od njih, sutra kad padne, on mu je plaćao advokata, on mu je plaćao sve. Razumeš? To se znalo. I sad ovi su doneli, svi daju. Kaže on, glavonja, šta ti?
šta ti čekaš? Kaže, ja ovo što sam radio, radio sam za sebe. Ajde bre, pička ti, matre, vadi lovu. Ma kaže, kakvi bre, ja sam... Ma kremo ti jebe mater i ovaj ustaje. Ljuba bio bokser. Razumeš, koliko je on bio uspešan, to je nešto drugo, ali on i pokojni ovaj Skrnješevac Darko Ašanin, su bili bokseri. A pored njega sedi Mirko Šijes i Ljuba ustaje da mu se najebe mame. Kako je Ljuba ustao i zauzeo gard? Kaže Mirko Šijes, mrantne, daj mi ovoga, ovaj ima muda. I Mirko Šijes ga uzme kod sebe. To je prijateljstvo trajalo do Željkove smrti. Znači, Željko je Mirku oprašto sve. Željko je Mirko oprašto sve. Što god je Mirko zasro, Željko mu je oprašto, jer eto ovaj rekao tog momenta, daj mi tog malog, taj ima muda. I onda je on počeo za njega da radi, kod njega da stanuje. I... A da vam ispričam za cigarete. Mi smo u redutu imali, to smo mi zvali oficirski klub, tu je bio šank, bio jedan dugačak sto gdje je moglo 36 ljudi da sedne, pročelju je sedeo Željko, svi ostali ovamo, e pored Željka i normalno je da sede prvo generali, sedi Peja, sedi Cope, pa onda sedne ko stigne i sedem i ja tu negde, ali sam ja malo bežao od njega, jednostavno poštujući njega, on nikad nije zapalio cigaru, a ja sam u to vrijeme pušio, pušio sam Kent, ja zadnji 10 godina sam pušio po 4 kutije. Do 65. godine ja sam pušio i tad sam pušio dosta, jednu za drugom palio, mehanički ono, znaš, nisam ni... I sad, kako Željko nešto kaže, pravu ste komandante, baš sam ja to mislio. Sjećam se neki sokova koje sam ja, kod nas nije bio alkohol, neki sokova koje sam ja doneo iz Novog Sada, iz ovoga Zrenjaninske pivare, da poslali nam kamion ili iz Pazovačke, ne znam, ovaj Muiđa, ne znam ko je poslao, da li Tonča, da li Muiđa. Uglavnom je stiglo kamion sokova za gardu, časte. Ja oče i rekao, alo, kod nas piju samo sokovi, vi ne radite ovdje ništa, pička matra, sedite i kradete, daj pošaljite, nema problema, pukovniče, i pošalju. I sad on je tamo video neke prirodne sokove, daj. Jedan dan je pio taj sok, bio olađen lep i njemu lego, a u, kaže, ali ovaj sok dobar. Kaže i Peja i Cope u glas. Komandante, ja ga pijem jako dobar. Opet za dan, dva mi tak sedimo i nešto mu nije lego. Da li posle jela, da li nije bio hladan, uglavnom sok mu se nije svideo. Ka šta je ovo koju pičku matro, kakav je ovo sok, jebote ovaj, ovo neka brlja. Kažu i dvojica, e, ja sam primetio, to je... Ja znam šta je bilo juče, preključe. Ja kažem, Željko, aj molim te, malo udalje njih dvojicu od tebe u pičku materno, vidiš da tebi preti opasnost njih dvojice. Kažem, kakav opasnost? Pa vidiš da puše jedan i drugi, opećete. Kaže on, pička ti matra, ti pušiš više od njih, tiš me pre, ne, ja sam se zato isklonio. Ali oni te se ulače u dupe, opećete, ulačete se u dupe. Kad se on počeo smejati. Pazi bre, pička ti matra, kako on kaže da valja, valja. Ne valja, ne valja. Takvi smo mi ljudi. I evo za kraj da vas pitam, Milorad Dulemek Legija je osuđen, na koliko je osuđen. Imamo stalno ponavljanje one priče, onda Čedomir Jovanović u svakom istupu, kad se govori o Đinđiću i tako dalje, osuđuje Legiju, proziva ga, ovaj ne može da mu odgovori. Kako gledate na odnos njih dvojice? Vidi. O Čedomiru Jovanoviću bolje da ne pričam šta mislim. To je đubre koje se rodilo, kako se rodio, ne znam. To je trebalo abortirati. Jer to je stvarno jedan đubro, jedan hoštapler,
jedan prevarant. Na kraju on je došao i na srpsku političku scenu, političku. On je, brate, vodio tu njegovu stranku, bio je neki potpredsjednik i šta je sve bio. Ali opet moram da se ponovim, to je samo mogao da bude u državi Srbiji. On je, pored tog Đinđića, svaki dan bio ja tvrdim da učešću u ubistvu Đinđićem učestvovao. Jer zašto ti rušiš Šilerovu? Zašto? Zbog čega da sakriješ? Jer ja sam ga video dva puta tamo. Ja sam u Šilerovu išao kod Duće, upoznao me sa Dućom, taj pokojni idiot iz Banovaca, Dragan, ta iz Gline, sjeti se, nije bitno, on me upoznao s njim i kad god ide za Banovce, ej, nek Puki dođe tamo, ja ovdje sedim s njima, popijem popiće, posle me, sam ja bio u nekom bekstvu i kad je on čuo odmah, daj dolazi, ovo ono, ja odem tamo, posle sam dolazio svaki dan tamo, ali kako padne mrak, ja, ne ideš odavde, ti tu spavaš, ne, ja s vama da prenoćim, nema šanse, To što vi noću radite, to meni ne pada na pamet, ja sam s njima bio dobar, ali video sam ja šta rade, ko tamo sedi, ko dolazi. Dva puta sam ja morao da napuštam prostoriju u kojoj sam s njima sedeo, jeo i pio, zato što dolazi Ciganče. Evo dolazi nam Ciganče, sad ćemo mi malo njemu da damo neki dinar, malo beloga i to. Ciganče je dolazio često tamo. Da bi na kraju to Ciganče uradilo što je uradilo i on sad osuđuje Legiju. On toliko voli Đinđića, osuđuje Legiju. Pa kako nije sramota? Mater mu jebem pobačenu i pokvarenu. Kako ga nije sramota? On osuđuje Legiju. Pa prvo, Legija to nije uradio. Legija to nije uradio. Tu ima hiljadu stvari koje, da se ne vraćamo sada, šta im je sve rekao, kapetan Dragan, je li mu objasnio, kaže, bili smo u Fruškoj gori, vodio nas Zvezdan, gde je upucao pušku. Ko je upucao s jednim metkom? A pazi, Zvezdan je potpukovnik, pukovnik u JSO-u. Pritom je on neki zamenik bio, ne direktno Legiji, nego onome Gumaru je bio zamenik. Znači, brate moj, drugi, treći čovjek tu. Vojnici su mogli sami da upucavaju, a ne pukovnik. Ide upucava kad doće. I on sad ide u Frušku goru, gde možda ga sretne šumar, pa da kaže, ko ste vi, gospodine, mora se legitimiše, pa da mu tamo jebe mater, da ga sretne milicija. Jel, od Bačke Palanke do Fruške gore imaš ti malo da ideš, nije on odmah tu negde na Dunavu, ipak je on otišao u šumu, jel? Da ga sretne neki civil, pa da ga slika, pa da kaže, ej, video sam tu nekog puca, stavio tamo neki papir, neke, jel? I jedan metak. Zamisli, upucavanje karabina s jednim metkom. To samo može budala, koja ne zna ni šta je karabin, ni šta je metak, ni šta je pucanje da priča. Samo jedna budala može. To ne može normalan čovjek. To je pokušao kapetan Dragan da im objasni. Drugo, kao što se pojavila priča o parama pored generala srpske policije i o koferu pored gospodina Dačića, tako se pojavila priča o opušku Davidova. Jer je u to vreme on pušio Davidov, Zvezdan. I kao našli su opušak Davidova tu odakle je on pucao.
da bi posle taj Davidov se izgubio, nikad ga više niko spomenuo nije. Šta to govori? Da su to sve laži, da su to sve iskonstruisali gospoda iz vlasti, dogovorimo se, ajde, idemo. Vidi, i ono ubistvo na magistrali, i onaj kamion, pazi ti čoveče, ti uzimaš kamion sa carine, koji je oduzet tamo nekim momcima, daješ ga tamo nekima, izašao čovjek sa ružom. Pa vidi ti kažem, ja ne znam od kad Legija ima ružu, ali ja sam tu ružu viđao kod ti naši mangupa i kriminalaca pre 30 godina. Pre 30 godina. Sad je, i tad je bilo moderno i za uveta na vratu i šta ti ja znam da, jel? Nije to samo ruke, istetovirati prsa, tetoviraju leđa, ne vide ništa, ali on tetovirao leđa. Onda tu i za ušiju tetoviraju, pa ovdje tetoviraju rešetke i šta ja znam. Sve to ima svoje neke simbole i neka gluposti. Ne, zaustavio država, ubija ove i toliko su glupi da ne sklone policiju. Alo, gdje treba da ih ubijemo? Treba da ih ubijemo kod Lazarevca. Ajde, brate, moj rođeni od Beograda do Lazarevca i tamo još do Ljiga, neću da vidim ni jednog policajca. Neću da vidim ni jednoga. Svi marš u stanicu. Ili postavi tamo naši dvojicu, trojicu, gdje Đoka, Pera i Mika sa motorima i sa kolima i staće tu i tu. Ne, brate moji, to su neke budale organizovale, razumeš? Šta je, ja ne znam šta je dobijeno pokušajem ubistva Vuka i ubistvom ti ljudi koji su tad poginuli, Zvonko, Smajlić i ovi, razumeš? Šta je da je Vuk poginuo? Šta bi država dobila? Kome Vuk smeta? Legija smeta. Arkan smeta. Kome Vuk smeta? Vuk, brate moj, kažem, opet govorim, pisac je dobar, političar nikakav, uspeo je da dovede najviše ljudi, to mu priznajem. Međutim, on je počeo, dok je počeo rat, on je počeo da hvali muslimane, da ovo ono, on je prevrtljiv. On i dan danas je prevrtljiv, on čuti, kako šta kaže, jer pazi, nije mala para, 7000 eura koliko dobija njegova dana. Nisto male pare, koliko onda on dobija? Gde je on, na kojim je on jaslama, koliko on dobija, kad ova dobija 7000? Razumeš? To su velike pare. To su velike pare. Zašto država njima duguje? Zašto država njima daje? Zašto država njima daje obezbeđenja? Jesi ti bio predsjednik? Jesi ti bio predsjednik? Jesi. Je završio? Ti ćeš imati, brate moj, doživotno jednu lepu apanažu, to jest penziju. Brate moj, ako nemaš stan, daćemo ti stan. A ne kao Nikolić da se kurči u Beogradu, u onom Belom dvoru, jebem ga usta, ga jebem pijana. On postao predsjednik, danas postao predsjednik, on se opio u Blacu. Blace, celo Blace, opštine ima 5000 stanovnika. On sa topalkom se zagrelio i piči, nažderao se te njegove tomovače, pijandura, kragujevačka, razumeš? Pravi čovjek izdrkava svoj državi, pravi crkvu privatnu, zajebava se, žena, fond tamo njen, pazi, Rebraču i dan danas sude. Kad će njoj početi suđen? Di su te pare iz njenog fonda? Postoji fond Dragice Nikolić. Di su te pare iz njenog fonda? Gde je to završilo? Onaj baraba iz Bugarske što je kupio staklaru, kako je Paračin, kupio? Da. Kako je kupio? Ovaj mu dao, rasprodaj što imaš da rasprodaš, meni ćeš dati toliko. Dao gospođi milion, normalno maraka, evra, nije dao dinare, jel? Jer nema čovjek dinare. I za njim je bila poternica u Bugarskoj. Mi ga ovdje krijemo. Ali on suprugi predsjednika dao pare. Znači sve se vrti oko para.
Pa dokle pička mu lepe mater? Dokle? Dokle bre čoveče? Dokle da mi slušamo te majmune i njihove priče, brate moj, da slušamo jednoga Jovanovića Čedu, koga i danas štite i danas obezbeđenje plaćaju i šta ti ja znam. Pa to nije sramota, bre čovjek. To nije sramota. Celog vijeka ti plaća obezbeđenje. Za čega? Za čega? Zašto ne plaćaju Koštunici? Aj sad ja pitam, zašto ne plaćaju Koštunici? Jer ima on obezbeđenje? Nema. Milutinović isto. Milutinović. Pazi, čak je Milutinović popušio, pa je bio jadnik i u Hagu, ni kriv, ni dužan. Ko je njega šta pitao? Zoran Lilić je bio predsjednik isto, da. Dobro, Zoran Lilić je već nešto drugo. Zoran Lilić je, ali Milutinović nije. Milutinović je jedan bankar, jedna dobrica koga Milošević tamo stavio. On jadnik se uplaši, on je sretan što nije umro onako debe u Hagu, razumeš? On je, tako da ga nazovem, jedna dobrica koja je bez veze ispušio i taj Hag i sve to. Da li njemu plaćaju obezbeđenje? Plaćaju mu kurac. Evo Đinđić, ovome, Koštunici. Čovjek neće da uzme. On je bio u svom stanu, žena mu umrla. On sad živi tamo, piše neke knjige. Čovjek živi svoj život. Pustite me ljudi. Kad sam trebao, bio sam. Kad sam video da vam ne odgovaram, povukao sam se i... Nije svako ni za predsjednika. A on je pošten i pametan čovjek. Takav nama ne treba. Nama ne treba pošten i pametan, mi smo naučili na lopove. Mi smo naučili na lopove, mi smo naučili na ljude koji do juče su prali vozila, autobuse i to danas da budu načelnici, da budu direktori, šta ja znam, mislim onog iz Vrbasa, onog magarca što je pravo autobuse, Igor Bečić, razumeš, i na takve. Eto ovaj načelnik je bio u Novom Sadu, da u Novom Sadu, kaže on je u SUP-u pravo, ne mogu sjeti kako se zove, ja njima ne pamtim imena i koji im jebe mater, bio je, kaže, u SUP-u pravo vozila i odjednom Hrkalovićka, njega bab za načelnika, on tamo dovo svoje ljude, Novi Sad jedno vreme bio grad kriminala, naopako. Novi Sad se po kriminalu znao, Novi Sad jedno jako veliko selo i lepo selo. I lepo selo. Novi Sad se jedno vreme po kriminalu znao kad je onaj Gavra ubio policajca. To je godinu dana se samo pričalo o tome, zato što je to bila jako velika stvar za Novi Sad. Jer šta, ko su lale? Lale su čestiti ljudi, pitomi ljudi, koji vole onu svoju zemlju, koji na vreme obrade i u proleće i u jesen. I onda on, brate moj, kad u jesen uzore sve, on tak sedi na šoru ili ode, brate moj, u Bircuz, pa on tak malo diskutuju s kaficu. Razumeš? Njih ne interesuje ništa, interesuje familija i to. I sad odjednom u tom njihovom lepom gradu, glavnom gradu Vojvodine, koji najviše lala imao, jel? Dođe jedna baraba i ubije milicajca i svi su o tom pričali. E onda posle toga dugo godina se ništa nije dešavalo. E onda odjednom rodi se Lajinović. Dođe Lajavi sa svoja dva brata, oni su iz Crne Gore, mislim da su iz Bara, i on je počeo da mafija tamo. Otvorio je tu, mislim da je Paradizo se zvao ta diskoteka. To je tamo otvorio. Počeo je da mafija do rata. Eto, posle rata brzo su ga ubili. Ova dva brata sam ostala, ne čuju se više. I sve kažem, dok nije Lajinović došao u Novi Sad, bilo je mirno. E, posle Lajinovića krenule se ti ljudi koji su dolazili i iz Bosne, i Slavonije, i Crne Gore. Osjetili su da su te lale mekane i počelo je to što je počelo. Pa imaš, ne znam, ovog, imaš onoga i onda si tu dobio i farmu i dobio i Đuru Mutavoga i šta ti ja znam, ta njihova farma, kako se zvala ta organizacija, jel?
dobio si i Đuru Mutavoga, dobio si ovog iz Veternika pokojnoga Opačića i šta ti ja znam. Ali do, sve do rata, dva čoveka si imao konflikta u celom gradu. Sve do rata. To je bio miran grad. Si mogao da zaspiš na klupi i da te niko do ujutru ne dira. Sad, brate moj rođeni, možeš da prođeš mirno kolima. Kakvi bre da ti zaspiš negde, jebaju ti majku odmah. Mislim, evo i sad su nekog pevača, kažu dobar dečko, dobar pevač, nije konflikta, ne vole se tuče iz boliga. Kaže da je za tlaku izbeko smrt. Znam ako je on pevač, još ti poznao kao pevača, i ako ti nije otpevao pesmu, pa ne može on svakom da otpeva. E sad te njihove diskoteke i to je strašno. To je mrak, to niko nikog ne vidi, to se deru ko konji, to sve drogirano, pijano, blesavo. Razumeš? I on ubode čovjeka pravo, zdravo. Kaže da je fini dečko iz Veternika, kaže da je fini dečko. Sestra mu je, ne znam, a ne Kenka, ali nije bitna sestra u celoj ovoj priči. Bita je onda ga budala uvati iz vode. Edi bre u pičku, matriš u pičku, matenu. Ne znam, ali sve kad sabereš nije dobro. Ne piše nas, ako mi ne prekinemo sa ovim, ako mi sa ovim ne prekinemo, neće to biti dobro. Neće to biti dobro. Ovo sada, što su oni pohapsili ti par, 30 ljudi, ne mogu oni ništa da urade. Od ti 30, 10 će dobiti status zaštićenog svedoka. Neće oni biti oslobođeni, ali će oni biti godinu dve dana i pušteni. I za njih je ostalo mnogo para. Ostali ljudi koji su s njima radili. Što je najgore, ostale su navike. Oni su učestvovali, jel taj što sad priča, jedan od njih, jel, ja ne želim da im pamtim imena, ja samo znam taj Velja Nevolja i Miljković. Sve ove ostale, ja ne želim da im pamtim imena, oni mene ne zanimaju. Ali ako oni pričaju, sve tačno kako je bilo, kako oni to znaju, što su oni bili tamo, jel tako? Jel ne mogu ja da pričam tebi, čuo sam. Ja mogu da kažem, čuo sam da je on radio to, ali ne znam kako je radio, nisam bio tamo. Oni sve pričaju, jer upravo postaju zaštićeni svedoci zato što su učesnici i pričaju, brate moj, sve kako je da bi ovu dvojicu, trojicu, petoricu osudila na teži. A šta ti dobijaš što ti osudiš ovaj petoricu, desetoricu na teške kazne kad ti polovinu ili dve trećine pustiš posle par godina? Šta dobijaš? Dobijaš sada drugu organizaciju, samo prepakovanu u drugo ime, i dobijaš ljude koji su već navikli da ubijaju, da melju, i oni dok su u zatvoru, oni imaju jako mnogo vremena, oni 24 sata su zatvoreni, pola sata su na šetnji, razumeš, oni će sad biti malo okupirani kad počne to suđenje i to, inače cijelo vreme razmišljaju gde su pogrešili. I sad kad izađu napolje, ti koji će prvi da izađe, izaće brzo, po svim tim pričama, izaće brzo, oni će da prave drugu organizaciju i da gledaju te greške da isprave. Njima su ostali repovi u supu, u svim većim gradovima supa. Dijana Hrkalović je ostavila za sebe mnogo ljudi kojima je ona pomogla. Mnogo je ti nazovi načelnika i zamenika načelnika i komandira i zamenika komandira koje je ona napravila od čistača i od ne znam ni čega, ona je i napravila načelnicima, ona je njih zadužila. Oni sada gledaju da se operu, da se ne spomenu nigde, neće i ona spomenuti, jer ako ti samo budala može saučesnika da otkriva, čim ga otkrije, automatski dolazi do svađe i automatski, ovako ako sam ja sam, ne znam za njega, ne znam za ovoga,
Znači, ja sam sam, nikom ništa, koliko možda dokažeš ovo drugo. A već kad je nas dvojica, trojica, to je organizovana grupa, pa još ovaj će kasti ovo, pa će ovaj kasti ovo i sami sebe uvlačimo. Znači, Dijana Hrkalović je toliko pametna, nije ona mnogo pametna. Ona da je pametna, ne bi to radila. Ne bi to radila. Ali, brate moj, ipak je toliko pametna da ona neće nikog uvlačiti. Neće ona nikog uvlačiti. Ona, ne, ja to ne znam, ja to ne poznajem, ja se ne sjećam, razumeš, pa žensko, pa će tu biti malo i suza, pa će biti malo i mrgođenja, pa tata je stekao velik kapital, bit će tu pravi advokati, advokati su čudo, ja ne kažem da ne treba da bude advokati, da ne treba da je brane advokati, to je njihov posao. To je njihov posao. I oni rade za pare i normalno, jer branim Dijanu Hrkalović, to košta toliko i boli me baš kurac, ja ću da pričam u njenu korist. Jedino je optuženom i advokatu dozvoljeno da laže. Svedoku i ostalima nije dozvoljeno da laže, optuženu i advokatu je dozvoljeno da laže. Je li tako? Tako je. Prema tome, ako oni ne očiste policiju i ne očiste zadnjeg poltrona Nebojše Stefanovića i Dijane Hrkalović i ne očiste zadnjeg vojnika Velje Nevolje i Miljkovića, mi jako brzo dobijemo treću grupu. Mi smo imali Zemunski klan, pa smo dobili ove. Jako brzo dobijamo treću grupu. To za državu Srbiju nije dobro. Jer naša omladina treba da uči škole, zato nije dobro ove diplome, što on jednostavno od svoje, šta ja znam, 16, 17, 18, kad se završava srednja škola, 18, 19 godina? 19. 19. Ajde, ja sam 18, zato što sam ja išao trogodišnju. Ja sam išao u školu učenika u privredi, zana trogodišnju školu, 4 godine, 19 godina. On poslije 19 godina taman je staso u momčinu pravoga, on ne zna šta će sa sobom, jel? On je po kafićima preko dana spava i krmelji, uveče izlazi, tata mu kupio dobar auto, tata će mu kupiti diplomu, pa ako bude mogo i da ga zaposli negde, ne mora on da radi, samo nek se vodi na platnom spisku, jer recimo sad kad se menjalo kod nas, se menjao direktor Čistoće, Čistoća je bila u Staroj Pazi, kad nekog imaš problem s nekim, idi tamo u Čistoću, javi se i čim se on javi, oni znaju ime i prezime i svakog prvog dođi po platu, vodiš se da radiš ovde, ne radiš. I smenu našeg dragog Jovicu Gagricu, koji je kupio diplomu u Šimanovcima, on je sada u Galovici, a dođe tu drugi čovjek, Goran Vranješ, i on kad je uzeo spiskove, di je ovaj, 47-8 ljudi na spisku. 47-8 ljudi na spisku koji ne dolaze na posao, dobijaju platu. To su tatini sinovi i ovi. E sad vidi, kažem ja jednom tu, pa kaže Mile, nemoj se čuditi, zakon im dozvoljava da 10% od zaposlene. Ako imaju 150 ljudi, 15 ljudi mogu da drže. Kakav zakon? Alo, po zakonu. Ti zasnivaš radni odnos. Ti ne dođeš 7 dana na posao, ti gubiš radni odnos. Ne opravdaš to bolovanjem ili bilo čim. Čim se može opravdati, ti gubiš posao. Kako možda me ubediš? 15% država, zakon dozvoljava da ti držiš ljude na platnom spisku da oni nemoj rade rade. Sve to je nešto strašno u ovoj državi i sve to nije dobro, deca se tu kvare, pravimo od njih debile. Znači, kupit će tata diplomu, ja ću malo droge, malo žutog, malo belog, malo ovo, malo ono, pa će o to malo krenuti, brate, doće on do nekog drugog Miljkovića ili Belivuka, razumeš, doće do nekog drugoga tamo na tribinama, naće oni koga i ne mora to sada bude Partizan, možda sutra to da bude Zvezda, možda bude Hajduk sa Liona, možda bude ne znam ni ja, jel? Prema tome, ljudi to shvataju samo onako koliko pročitaju i koliko vide.
Moraš malo zagrebati dublje da vidiš šta je u dubini. To je strašno. To uopšte nije za zajebavanje. To je strašno. Znaš koliko mene interesuje da li su oni slušali Vučića? Pa Vučić i treba da se sluša. Mi smo ga izabrali, a možda on nešto sa Rusima ili sa Amerikancima. Ovamo s Rusima se dodvorava, a možda s Amerikancima se dogovara. Otkud ja to znam? Predsjednika treba i slušati. Ranković je slušao Tita. Jel? Pa nije bila ta mašinerija tako dobra, pa je dobio po guzici, smenjen. Znači, još od Tita se slušali predsjednici, šta ti ja znam. Znači, treba poslušati i predsjednika i podpredsjednika. Treba ga poslušati, treba ga imati, brate moj, na merama stalno. Jer mi smo ga birali da vidimo da li on radi za nas ili radi protiv nas. Mnogo ljudi je radilo protiv nas. Jel? U razeru mi smo imali za vreme Jugoslavije toliko generala. Jel ovaj Tuđman bio general Titov? Jel Tus bio general Titov? Šta je bio ovaj Šiptar što je bio u Miloševićevom obezbeđenju, ovaj kako se zove? A mislite na Nasera Orića? Naser Orić. Musliman, da. Šiptar, musliman. Jel? Bio kod Miloševića u obezbeđenju. Pa kad je došlo do rata, brate, svako oča... Prema tome treba da znaš ko ti je, brate moj, u gardi, ko ti je u predsjedništvu, ko ti je... Treba sve da se zna. Treba sve narod da zna. Jer ja sumnjam u samog sebe. Ja sumnjam u samog sebe. Mi smo bili rano ujutru, ulazimo u Vukovar i sad tamo smo došli od Trpinje, Trpinske ceste, šta ja znam, i tu neki salaš, tu neke hale, ovo ono, i ajde sad polako ubacuju se tim bovama, se ubacuju ljudi. Stojimo ja, Željko, pokojni Šuca, i bla, bla, bla priča. Kaže on, pazi, on čovjek je znao 6-7 jezika. 6-7 jezika je znao. Nije on išao ni na kurs, ni učio u zatvoru, brate moj. U Engleskoj godin dana bio je toliko pamet naučio. U Francuskoj, u Italiji, šta ja znam koliko već jezika, nije ni bitno, ja ne znam ni jedan. Razumeš? Znam srpski i njega ne znam dobro i ne treba više. Nešto malo ciganski znam. Ovaj, to je lep jezik i interesantan. Žao mi što sam i zaboravio, više sam znao. Ove ostale me ne interesuju. Šta ćutim? Šta ovi pričaju? Kakav je to jezik? Preko mađarske. Ne kaže ja mađarski, nego mađarski. Kaže, kako mađarski? Alo? S kim rukovodi Andrija Bjorčević? Pa kaže, Novosadskim korpusom. Pa to ti je Novosadski korpus. To su ljudi iz Novog Sada, Budisave i tamo. On bateriju. Ko je to glavni? Kaže jedan, ja gospodin Arkan, oni njega poznali, odmah i počela pričaju. Šta vi radite ovde? Pa no, nas doveli, kaže, ovde. Mi smo Novosadski korpus, nas su doveli autobusima i tu nas ostavili. Kaže on, nemoj da mrdate odavde nigde. Kaže Šuci, slušaj Šuki, ti i Ulemik mi odgovarate, ovi izađu iz ove hale, ja ću vas pobiti. Šta će oni meni iza leđa, Mađar? Pazi, mi ratujemo u Vukovaru, od Đure Mutavog, mama, šta je? Mađarica i Bojka. Mađarica. U Vukovaru Mađara, Hrvata, poneki Srbin zaluta, i sad ćeš ti, burazeru moj, da ideš da protiv njih ratuješ sa Mađarom iza leđa. Mani me toga, bre čoveče. Sve će meni da kažu, nisi ti u pravu, ovo nisi u pravu, ja sam u pravu. Zato što je to ta naša istina. Ne mogu ja da vodim, burazeru moj, Mađara da ide sa mnom da puca na Mađara. Niti mogu da vodim Hrvata da ide sa mnom da puca na Hrvate. Nemoj da se zajebavamo, možda i može neki da se nađe, ali se debelo treba razmisliti zašto on to radi. Zašto on to radi? Drugo je to za vreme mira, Srbin kaže ubio Srbina, a musliman ubio muslimana. Šta?
To je druga stvar. To je mir, posvađali se. Ali kad je rat, zemlja će moj, pogotovo ti ratovi koji su vođeni ovdje kod nas, ono kad je bio Švaba, komu jebe mater, svi Jugosloveni krenuli, normalno Hrvati su bili na njihovoj strani i ostali Mađari i Slovaci su bili na njihovoj strani, ovo ostalo je bilo, razumeš, protiv. Ali ovo sada, ti ideš u Vukovar, da oslobodiš Vukovar, gdje žive Mađari i Hrvati i ti vodiš Mađara. No, gospodin Arkan, kako ja da pucam tamo kad je tamo moj teča ili moja tetka ili moj brat od tetke, jel? Kako? On živi u Budisavi, a ima rođaka u Vukovaru. Mani me u pičku, u materinu. Tako da, ne možemo mi to samo gledati odgore, to mi moramo jako mnogo ozbiljnije. Ceo taj kriminal, ako ne očistimo sve to, mi smo otišli u 16 pički materini. Jer zemljače moj, Staroj Pazovi, oni su uhapsili 30 ljudi u Beogradu. Jel? Sutra da dođu u Staru Pazu i uhapse 30 ljudi, ni za jednog neće pogrešiti, Stara Pazu ima 40.000 stanovnika. Toliko će uhapsiti u Novoj Pazovi koja ima 10.000 stanovnika. I neće pogrešiti ni jednog da drži godinu dana. Znači u dva mesta možda uhapsi 60 ljudi. 30 u Staroj Pazi i 30 u Novoj. Ti si uhapsio u Beogradu. Šta si ti uhapsio? Šta si ti isprečio? Pa nije bilo na toj tribini 3.000. Nije bilo 3.000 na toj tribini. Svi su oni dilovali drogu, svi oni znaju ko je koga ubio i prepričavali. I divili se tome Miljkoviću i tome Belivuku. A u Bog te jebo, ješ čuo, odradili su ovog, svi su oni hvalili s tim. Ova čuda, ja ne mogu preko toga ništa, ali to vaše čudo, samo šalju jedan drugom slike i čude, još su oni imali ta zaštićena, razumeš? Ja ne znam ni to upotrebiti, ni ovo što nije zaštićeno, ali malo slušam, malo čitam i to. To je strašno, bre čoveč. I ti hoćeš sa 30 ljudi uhapšeni i sa 2-3 smenuta načelnika da završiš sa kriminalom, kaže veliki udarac kriminalu u Srbiji zadat. Molim, to nisi ni osjetili. Alo, zemljače, možda to nekima odgovara koji sad čute da se to završi, jedva čekaju da sklone Belivuk ovo, da ispadnu. Hoće to Vulin? Gospodine Vulinu, ja u vas nemam poverenja, vi ste za mene prevarant. Gospodine Vulinu, vi ste za mene prevarant. Vi ste obmanuli srpski narod pričom da ste dobili od tetke 100.000 evra i da ste išli 10 puta avionom po 10.000, niste čak prekršili ni carinski prekršaj, niste napravili da bi kupili stan. Izvinite, gospodine, vi možda zajebavate nekog, ali mene ne možete. To je priča, da ne kažem već šta. I on sad je zadao jak udarac kriminalu u Srbiji. Koji je to jak udarac? Uhapsio si 30 ljudi, od toga će 15 biti pušteno. Evo Stefanović, šta on traži? On još nije, sad ga je smeno, nije više potpredsjednik, jel? Smeno ga je, ali dalje je ministar vojni. E, moj zemljače, kako se mi igramo države. Mi smo dobili državu na lutriji i ajde, brate, smalo zajebamo sa državom. E, to mi radimo. I pričamo kako smo izgradili, evo, koliko kilometara ono grade puteva? 1000 i nešto. 1000 i nešto kilometara. Jebote, Bog. Toliko nam velika država da ako bi ponovo počeli da radimo jugo, ne bi ga radili više sa 5 brzine, sa 3. Jer tamo ubaciš u četvrtu ti na granici, koliko nam je velika država. 1000 i nešto kilometara. Bog te jeba. Autoputa. Gde to pravimo? U Zanzibanu i gde još? Pa nisu oni smešni sami sebi. Mi se smejemo.
a dođem i da plačem. Kako nas lažu i kako nas zajebavaju. Kako nas lažu i kako nas zajebavaju. I narod sluša. Narod sluša. Pazi ti čoveče, oni nameste ženu da priča kako je ona jadna, nije mogla dođe da primi, ne znam ni ja šta, lekove. Žena reklamira one kremove i to žena glumica reklamira krem i to. I oni su je iskopali i ona kaže premijerka, žao mi one žene koja nije mogla da primi lek, insulin, šta li, gde je išla. Razume, žao mi te žene. I meni je žao. Što je nisam video, nabijem nogu u dupe, majku ti jebe matoru. Pravo su ljudi što izlaze. Treba da blokiraju sve. Treba sve da blokiraju. Kako je SNS došao na vlast? Kako je SPO došao na vlast? Kako su komunisti došli na vlast? Svi su došli sa koje kakvim barikadama i jesu svi došli. I šta je sad sporno? Sad ne mogu da dolaze. Sad zakon kaže nema izlaska na ulicu, jel? Sedim kod kuće i ti da me jebeš kako ti hoćeš. Sramota. Sramota. Hvala mnogo, gospodin Ulemek, što ste bili naš gost i što ste nas ugostili u vašem... Hvala i vama. Sve najbolje. I da dođete ponovo. Da će Bog. Pakujte prnje i sedajte ovamo. Ajde. Evo, poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.